I nastavljamo dalje sa našim jutarnjim programom. Hoćete prvo muziku ili da najavim goste? Ne, Mariću, muzika prvo. Muzika prvo. Nisam znala koja muzika. Opa! Marić je puni se iznenađenja. Ko ovo peva? Dodik ili Mitar Mirić? Ili vi, gospodine Kariću? Pa, služite, ovo pripada celoj Srbiji ova pesma. Ne može nam niko ništa, jaki smo sve. A ovo važe za sve nas u Srbiji. Čekaj, kad si bio u izbeglištu 12 godina, nisi razmišljao ovoj pesmi. Mnogi nas ne vole oko nas, a mi smo dobri susedi i najbolje komšije. I zato je ova pesma mnogo dobra. Dobro jutro i dobro jutro Srbijo, kako glasi naš jutarnji program. Gospodin Bogoljub Karić, predsednik BK Grupe, dobro jutro, želim, dobro nam došli. Gospodin Đorđe Momirović, vlasnik kompanije Mona. I ova mlada, lepa dama, Jelena Marić, privatni preduzetnik, upoznaćemo čime se ti to baviš. Evo samo da zagolicam znatiželju gledalaca, po obrazovanju arhitekta, a najviše trenutno voli koze jer radi sa njima, ali tako? Tako je, tako je. Dobro jutro i tebi želim dobro došlo. Ti umjesto da praviš zgrade, ti si otišla i zapatila koze i praviš najbolji kozi sir. Da, dizajniram, da, dizajn. Prešla sam na dizajn sireva i mlečnih proizvoda i to mi ide odlično, Bogu hvala. Koliko imaš koza? 120 trenutno. Joj, pa ti si srce. Bravo. Znaš li ti da su nekad koze bile zabranjene u Srbiji i u Crnoj Gori i svuda, jer su kao koze brstile, četinare, ne znam, šiblje, ostale su planine gole i koze su sve upropastile i bilo je jedno vreme zabranjeno držati koze. A sada u novim vremenima koze su postale simbol zdravog života i taj da je kozi sir najbolji. Jer jedeš ti, Bogi, kozi sir? Da, mi... Ovdje, evo, pravi se, ovdje se... Mi kozi sir smatramo kao lek. Pa i jeste lek, da. Ne, u odnosu na ovči i kravlji, kozi je daleko zdraviji. I nije ga lako naći i veoma je skup na zapad. Sad mi imamo vezu, znate kako je. Ali sad imamo ovdje lečku. Evo, preko veze. Imaš samo 27 godina i ti si u porodičnoj kući svoje majke, jel tako, u Srbobranu sve ovo pokrenula i bilo je vrlo teško na početku. Bilo je sve negde u 100 kvadratnih metara se dešavalo, a onda se proširilo, hvala Bogu, i evo, sada si vrlo zadovoljna poslovna žena. Jeste, zaista. Kod nas su ljudi skloni da čekaju neke savršene uslove da se to počne, pa da imamo neki kapital na jednom mestu, pa da to sve ide u etapama kako treba. Međutim, u situaciju u kojoj smo mi bili, nismo smatrali da je to sve neophodno, nego smo, mogu kažem, skakali svaki dan u neki novi ambis i niz čega napravili jednu novu veliku vrednost. I tu je, čini mi se, najveći entuzijazam je naravno bio pokretač svega toga. I od početka, kada nismo znali ništa o kozarstvu, sada se nalazimo na rafovima svih najvećih prodajnih lanaca u Srbiji. I verujte da i sada kada prođem kroz neki od tih prodajnih lanaca, ugledam svoj proizvod na rafu i ne mogu da verujem da do pre godinu dana, u stvari, pre godinu dana smo sve ovo počeli. Ali kozi sir je skuplji od najskuplji francuskih sireva, od sireva sa geografskim poreklom koji su čuveni, jer... Ljudi smatraju da je to možda najbolji sir na svetu. Jer se proizvodi negde osim u Srbiji? Naravno. I kakve su cene tamo? Pa recimo, juče sam se vratila iz Atine, išli smo da potražimo neke nove starter kulture za naše sireve i ja uvijek volim kad neko nešto radi kvalitetno, ti prepiši. Ne, ali Grci imaju koze. I upravo to hoću da kažem. Kod njih je to potpuno, mislim, cena je malo višlja u odnosu na kravlju, ali zbog količine koza i ovaca koje oni imaju, kod njih je taj srazmerno negde cena, vrlo malo višlja od kravlja. Kako vladaš temom, svaka čast. Ali Bogi, u Londonu je najskuplji magareći sir. Pa u Londonu 500 funta. Mariću košta možda 50 grama, 500 funti, to je preskupo. Ja ne znam, kod nas čitao sam negdje da postoji jedna farma magareća gde se sir proizvodi. Evo, to je u Zasavici u Srbiji, čitao sam negdje dok sam bio u Belorusiji, u Rusiji. Postoji, da. I mislim da je 2000 evra kilogram ili tako nešto, nisam siguran. A posljednja žena koja se kupala u magarećem mleku, znaš koja? Ne. Elizabeth Taylor. Kad je igrala Kleopatru, pa posle je ona žela da kupi, znači, Richard Burton je kupio najskuplje dijamante na svetu i onda je tražila da je kupi kozje mleko da se kupa, jer se Kleopatra u svoje vreme, egipatska kraljica, kupala
u koze, u ovom Magarićem Magarićem koze. Ali Đorđe, ti si sa svojom suprugom Nadom u trenutku propasti naše tekstilne industrije, kad je sve propao, ti naši veliki kombinati, i Beko, i Huzi, i mnogi drugi, sve to propao, vi ste napravili Monu, firmu koja je opstajala u najgorim trenucima i sankcija, i ratova, i užasa, i kad je došla konkurencija kineska, i kad turska, vi ste opstali. Čim? Pa opstali smo radom, opstali smo time što smo koristili komparativne prednosti. Svako vreme ima i svoje prednosti. I kada su bile sankcije, postale su određene prednosti. Postojalo jedno zatvoreno tržište, gladno sve robe, trebalo je ponuditi nešto, proizvoditi. Tako da je ovo što kaže mlada koleginica, čekajući neka idealna vremena, nikad se to ne dočeka. Ali ti nadaš se u najgore vreme to? Ma, jeste s jedne strane najgore, s druge strane gladno tržište. Ne, svako vreme ima svoje šanse, velike prednosti ostalo i sve zavisi od porodice. Evo, stiže Kozić. Oni su poznata porodica i oni ovo što rade, to su primeri. Evo, ješemo Kozici, Magareći, mi nismo imali mogućnosti, treba nekoliko hiljada funti platiti. Treba sponzora nekoga. Treba, kad nađemo Bogi, kad se ti još malo obogatiš, ti ćeš da nam kupiš Magareći sir. Ona će Jelena da krene. Ovdje, ja mislim, ovdje je vaša duša i srce, ona je sve ugradila. Izgleda kao torta. Da, evo tebi. Ja zaista moram da napomenem da pošto sam, kažem, sinoć kasno došla u Srbiju, nisam imala priliku da odem uopšte u mlekaru juče. Ja sam jutro, pre nego što sam krenula kod vas u emisiju, išla da kupim svoje proizvode. Čekaj, ovo si ti kupila. Ali hajde da nam objasniš ovaj tečni sir. Videla sam kako to izgleda. Milena, ja se izvinjam, ovo je bolje od one burate koja je najskuplja. Ovo je fantastičan sir. Ne, stvarno. Ispeći nam malo u ovom tečnom siru. Videla sam kako to izgleda. Šta je ovo? Mi radimo, znači, tu belu krišku sir koju vidite, to je nalik na koziju fetu, u stvari kao grčka feta. Takve starter kulture koristimo. Dok ove tečne konzistencije koje vidite je namazni sireve koje mi radimo sa niskim procentom masti za one ljudi koji imaju nekih zdravstvenih problema. Pa da mogu da konzumiraju sve naše proizvode. Upravo, kad ste spominjali, nekad je koza bila zabranjena i tako, kaže jedan naš dobar prijatelj, nekada su koze bile namenjene da prehrane stanovništvo, a sada da ga izleče. Tako da... Čekaj, ovo zdravo je, to kao lek neki. Super. Jođe, s tebi sviđa? Sviđa mi se. Ste zadovoljni? Sjajno. Dobro, gospodine... Ovdje malo još rakita. Jesi u mladosti jeo kozice? Ne. Ne, jedno vreme nije to bilo ni moderno. Pa nije ga bilo. A mislite da jedemo sad zato što je moderno? Pa ništa je moderno što ga ima. To je fancy sad. Pa dobro i to. Gospodine Kariću, Jelena nam je nekoliko puta rekla kako mnogi čekaju te idealne uslove, kako je nekoliko puta padala u ambis pa se dizali. Koliko puta u životu ste vi dolazili do ambisa pa ste sve iz početka ne čekajući idealne uslove? Ja slušam Jelenu i to je tako u našem poslu. Evo, gospodin Đorđe ovdje sa mnom, mi smo svi prošli to. Znači, bez padova nema ni uspeha. To je sve normalno. Ali neophodna je upornost. Evo sada ovo što ste vi govorili, preživjeti pod sankcijama 10 godina hermetičkim, kakva je bila Jugoslavija. To ja moram da vam kažem, kad bi nekoj zapadnoj, Nemačkoj ili bilo koji... To su samo junaci uspevali da u takvim vremenima održe firmu. Oni bi ko... Ti si brend stvorio kad je najgore bio, kad je sve propao. Pa eto, nisam samo ja, ima ih dosta. Ekipa i Nada i... Ne, ne, nego ima i firme dosta, pa ova Srbija živi, pa gde su Karići bili. Ali o čemu se radi? Državni kombinati ili društveni, kako se zvali, najveća kompanija naše čuvene od Kluza do Beka i tako dalje, sve je to manje više nestalo. A šta je porodični biznis? Porodični biznis ne može da nestane. Evo, njegovi sinovi sada vode kompaniju. Imate hotele, imate proizvodnje. Razvija novi biznis, nove delatnosti i tako dalje. I to radite? Šta ga ide? Krompir. Kazali su mi i sinovi i žene, nemoj pričaš o krompiru. Kaže, kaka, ma ne, nego... Zašto ne, to je odlično. Ja se ponosim tim. Čekaj, Đorđe, mi smo ovdje doneli naš krompir iz Ivanjice. Jer se prodaje iz Kine krompir, ko zna odakle, a iz Ivanjice i ne vade krompir. Malo prosto imali grške jagode na pijaci. To je, Ivanjica je čuveni kraj po krompiru. Jasno, jasno. Znači, tu je šansa velika za Srbiju.
Najveća šansa naša je da pokrenemo porodične kompanije, porodične farme, porodične u bilo čemu. Tu gde će da radi tri generacije. To na zapadu već davno funkcioniše, ja o tome govorim 45 godina. Znači gde će da radi tri generacije u jednoj porodici. I naši roditelji, i deca, i unuci, i svi zajedno. I to je onda uspeh zagarantovan i nije čudo kad odete u Kanadu, u Ameriku, bilo gde vidite u Italiji po četvoro vozila pred kućom. Pa zato što svi rade. Svi rade. Znači, svi su u funkciju posla. I ta deca koja se rađaju, rastu s tim biznisom, razvijaju sve to. I mi imamo sada fantastičnu šansu da posle svega onoga što smo prošli, što se desilo, da konačno sada naša vlada ojača tu poziciju i da sredstva što više obezbedimo povoljne kredite i uslove za razvoj porodičnog biznisa. 20. dan ukaz Trumpov je bio, 20. dan posle inauguracije, je bio da oslobodi poreza i svih obaveza porodične kompanije. Jer spas Amerike u tim kompanijama, Japana, preko 70% učestvuje taj porodični biznis. Mi ga ovdje imamo danas, hvala Bogu, on se razvija, ali nije se razvijao planski zato što je to neka vlast bivša 90. godina ili 80. ili 2000. godine planirala tu strategiju. Nego prosto onako su ljudi samo inicijativno to bila. Hvala Bogu, niko nam nije pomagao. Jer gdje je država pomogla, tih firmi više ne postoji. Znate što postoji jedno kod nas uvaženo mišljenje da sve to država treba pomogne. A zaboravlja se da bi ona pomogla, mora od nekoga da uzme. Da bi pomogli. Znači, treba uzeti od onoga koji nešto radi i njega... Znači, da uzeti od uspešnog, bolje njemu pustiti da on investira dalje, da razvija to, nego uzeti od njega i dati nekom nesposobno. Koji je miljenik nekoga. Jasno, od države se očekuje da obezbedi uslove, znači infrastrukturu i sve to. Da bu jednaki za sve. Jeste. Od firme se ne očekuje da vodi socijalnu politiku, to je svojstveno socijalizmu, kapitalizmu. Socijalna funkcija je izbačena, socijalna funkcija na državi. A mi to često mešamo, pa tražimo pomoć, pa tražimo... Zato se održavaju i te neuspešne firme, država tu zapošljava ljude. Da, ali sada mi imamo poziciju potpuno drugačiju. U Srbiji, mislim. Mi sad imamo zaista, posle svega ovoga što je prošlo, imamo... Dozvalimo se pamet. Imamo vlast, ne, imamo vlast koja sad ima mogućnost i koja radi na tome. Evo to je pokazuje ovaj Kupovnik, sada i sve to, da se taj porodični biznis razvija i da strategija bude jedinstvena za sve. Ti govoriš o još od 90. godina o malim i srednjim preduzećima. Ja govorim od 70. Ja sam 45 godina u poslu, ja sam već deda, što kažu si deduška stari. Koliko si ti u poslu? Privatnom biznisu, od 89. Kraljeć je ranije, ali pod nekim drugim formama. 89. godine donet zakon, praktično uveden kapitalizam. Jeste, 89. Ali je Kraljeć pod drugim. Ali pored malih i srednjih... Ja sam bio sekretar za privredu, kad je dolazio još Kraljeć... A gde si bio? U privredu? U Palilu. U Palilu? Jeste, tako da zamenik sekretara... Mi smo počeli kao eksperimentalna kompanija. Kad je Tito posetio Peć, tada je, mi smo imali nas porodični mali biznis, nas petoro, porodica, ali onda je on rekao da to ne smeta komunizmu ništa i moje braće svirali njemu i tako dalje i na večeri uveče i onda je on rekao to, ovi su se naši pohvalili s tim i tako dalje, on kaže to ne smeta ništa, neka imaju po 50 zaposlenih i onda to je bio zakon. Tito je rekao da može i 50 i mi smo odmah napravili 4 fabrike, mislim odmah, u toku 2 godine, 4 fabrike sa po 50 sa poslovnih, onda smo ih nazvali ugovorne organizacije. Mora neki model da postoji. Pa smo napravili i tada Rožišta me pomagao ko predsjednik Skupštine Jugoslavije. I tako ste i u Rusiji isto bili. Ugovorne organizacije i onda smo imali po 100 zaposlenih, pa smo posle prešli kad je bio Gorbačov, također predstavili su našu kompaniju Kono, porodični biznis i tako dalje, koji ne smeta komunizmu i tom sistemu. I onda smo prešli u Sovjetskom savezu, smo isto to ponovili. I napravili to isto. I to su neki koreni 45 godina. Ti, Nada, koliko ste ljudi počeli? Počeli smo od nas dvoje. Čekaj, vas dvoje ste bili. Da, jasno. I mene majka će da ubije, kaže, pa sine, zašto sam te školovala, da ideš tamo, uveš piljar, da bude... Čekaj, Nada završila fakultet. Ona prava, ja ekonomiju. Čekaj, i to je bio ideal da se zaposliš u državnoj nekoj firmi. Još ja zaposlim, plata, 89. godine. Čekaj, ti i Nada kređete... Dva fakulteta. Imali smo tada, kad smo napustili posao 6.000 maraka. I čekaj, vi idete u Šnajderaj? Ne idemo odmah u Šnajderaj, u trgovinu idemo.
jedno godinu dana, posle toga u proizvodnju kožnih proizvoda. Čekaj, vi ste htjeli da budete, da Mona postane srpski Gucci. To vam je bio ideal. Tad je Gucci bio u modi. Pa jeste Mona srpski Gucci, zašto ne? Pa jeste, uspeli ste u takvim vremenima. Da, pa jeste. Hvala lepo. Samo ovo što ste vi izdržali i prošli i sačuvali taj ponoćni biznis koji je danas srpski i srpski brend veliki, jeste mene milo. Ja sam rekao vama pre na ulazu, kad sam video u Minsku, i u drugim, kad vidim ime Mona, čovjek koji je to drago. Mona je stigla na Crveni trg, stigla u sve gradove sveta. Na Kremlju stigli, imali smo reviju u Kremlju. Evo, iskreno ću sam da reći, imam jednu drugaricu koja živi u Parizu, jednu koja živi u Njujorku, redovno kupuju Monine tašne i redovno ih na revijama pitaju čije su tašne. Evo, ozbiljno sam odzakljala. Ovo, Mariću, moram izvini da kažem, ovo što ste vi pomenuli fantastično sa fakultetom završenim, koja je muka bila da mi u peci primimo nekog inženjera, mislim da pređe iz državne kompanije, društvene, te kod nas u privatu, pa to je šok bio, to je prosto, ne mogu ljudi da se vate. Čekaj, vi kao na ulicu da se ti nada izdara. To je, Bože, Bože. Jelena se ovako smeška, jer to je isto njena priča, njen dečko je pravnik, ona je arhitekta. Jelena se postakla sa tim ponorima, padovima i tako dalje. Kao što su oni u mladosti, tako ste vas dvoje. Jeste isto, obrazovani ljudi. Upravo, sad slušamo o nekim vremenima kada sam ja rođena, a neki su započeli svoj biznis, ali verujte da se ništa nije promenilo u smislu, pa gde ćeš sad? Pa jesi nor, pa nije vreme. Pa sam te školovao 5 godina. Pa nije vreme, čekaj. A isto kao što vi kažete tada, za vreme sankcija ili još ranije, pa nije vreme, gde ćeš sad? E isto tako i sad, u ovom situaciji, pa ti nisi normalna i možete zamisliti, hajde kažem, vi se bavite jednim vrlo elegantnim poslom trenutno. Stočarstvo nije ni malo elegantno. Nije, da ti sad odeš kod koza. Još teže. Ajde kod ovaca da si odeš. A kako si rekla, koze su mi se uvukle pod kožu. Da, pa ne, pa znaš. Da li im daješ imena? Svi imaju imena. Čekaj, svaka koza. Da, Cvetka, Cvetka ima Cvetić na čelu, imamo Moniku, imamo, ma sve imamo. Ja sam obilazio farme u Grčkoj. On ima i potpuno jedan drugačiji. Ali ti svoje koze... A da li Evropska unija finansirava farme koza u Grčkoj, jer je to sad bre? Da, mi smo obilazili neke čak i u Mađarskoj. Pa ne pomože kad se sve potroše sa strane. Pa dobro. A nije imao malo da drugačije društvene politike. Imala sam priliku u Mađarskoj, recimo, također da obilazim neke farme. I oni imaju farme koza? Da, pa mislim, tu je Evropska unija preuzela veći deo finansiranja, jedan deo država, ali... Nemam ja taj moment, znate... A gdje su koze bile zabranjene kao kod nas? Ja nemam informaciju, znam samo da je za vreme komunizma ceo ova naša regija. Svi su zabranjeni. Mi sada osjećamo posledice jako toga, znate? Zato što cijela jedna generacija koja se školovala u to vreme nije obraćala pažnju na kozarstvo jer je bilo zabranjeno. Znači, vi sad imate veterinare... Jer govori se da one brste, da ogove naše planine, uništavaju sve pred sobom. Ali ovo je drugi sistem sada farme. One više, ja mislim da ih vi imate na farmi, nisu slobodne da mogu da brste tamo... Sada prelazimo na Frušku goru, to nam je projekat u naredne 2 meseca. Kupili smo jedno imanje na Fruškoj gori i prelazimo na... Čekaj bre, možda će da stradaš da obrste Frušku goru. Čekaj, pa nastavi. Ali Jelena, ti se zaista trudiš da njih hraniš na poseban način i znam da su to i minerali, i zeolite, a samim tim posle i cena bude malo veća s obzirom na to da ih ta hrana skupa. Pa kaže jedna naša dobra prijateljica, tehnologa, u stvari mleko nastaje na njivi. Da je pitamo kako imena da je Jarčevima. Bogovim se interesuje za neka konkretna... Čekaj, da li Jarčevi imaju... Ili samo koze? Ne, možda nekoga koje nije Mio daje ime Jarčevon. Ne, kod nas kad kažu Jarac, to je ono... To je podrugljivo. Nije kod nas, to je uopšte tako u svetu. Jedan se koristi za podrugljivo. A čekaj, Bog, evo, ti si otkako se vratio sa tog putovanja... Sa mog službenog putovanja. Čekaj, tvoj službeni put je trajao 12 godina. 12 godina, sad si ponovo na svim naslovnim stranama. Evo ovdje kaže, bolje od seksa je biti jači od Hrvata. Šta si hteo da kažeš ti? Ma ja, slušaj, ma ne, ja sam rekao da smo mi, da mi idemo, nešto sam... Ne, da uživamo, da pobeđujemo Hrvate više nego da zavedemo najlepšu ženu. Ja sam govorio o to, mi pobeđujemo danas Hrvate i Slovence, u smislu ekonomskom, i stabilnost i to, i da ćemo mi, prosječna naša plata, biti za 5 godina ne manja od
Hrvata ili Slovenca. Jer ničim mi nismo osuđeni, Bog nas osudio, nešto da mi ne možemo da imamo u platu. Da smo najgori mi. Da, i tako dalje. Ja sam o tome govorio. Ali oni su sad ovaj seks izvukli, ne znam zašto za... Ja sam stavio... Prija, seks. A jeste pominjali seks, Bogoljube? Seks? Jeste pominjali? Jeste, pa ceo da. Pa šta će da mi radi Milanka kuće ako pominjem seks moj? Milanka, ljubavi moja, kako seks? A da, kako nekako. A drugo, ja sam u klubu impotentnih. Ja ne znam šta više seks, ja mogu samo da pričam. Tako da... Pa onda pričajte. Onda mogu da pričam. Kaže, Bogoj, kaže. Ne, moj. Ali videli smo kako ste supruzi čestitali 8. mart. Čestitali smo juče taj prilog. Evo, ima taj spot. Ali evo, evo. Ne, ovo je istina. Mislim, mi smo govorili o tome. Da uživamo, da pobeđujemo. Znate, kakvi ste vi novine? Ali ne u ratu. Vi prosto provocirate i ne može čovek da... A ne bismo mi to na posao. Pa to je posao, da. Ali bolje da pobeđujemo. Ja sam rekao da je to slađe i od seksa. Najboljeg seksa. Pobediti Hrvat. Kad mi, kad smo jači i bolji od njih. U tom smislu. A onda su oni ovo izvukli kao naslov. Što i nije loše, nema veze, to je istina. Na kraju, mi moramo da budemo ekonomski i ekonomska sila. Sve uslove imamo za to danas. Kakav biznes, nikakav rat. Mi moramo da budemo u biznisu najče najbolji. Da imamo svoje brendove, da. A to znači da naša plata ne smije da bude manja prosječa nego što je u Sloveniji danas. I bit će takva plata za par godina. Je li ima farme koza u Hrvatskoj? To je ranije su koze bile i u Dalmaciji. Je li ima... Da, Istra je napravila sjajan brend, u stvari, na osnovu kozarstva. Istra ima i u svom logo, u stvari, kozicu. Koza je simbol Istra. Jest, jest. Tako da oni na tome vrlo lepo nađu način da od tih njihovih porodičnih gazdinstava se... Možemo da se parimo, da im pošaljamo naše jarčeve, da premijem komisaciju. Čekaj, izvozimo jarčeve. Za sad samo uvozimo. Da, iz Francuske. Za sad samo uvozimo. Jesu to francuske koze, nisu to one naše stare koze? Da. To su francuske alpine. Jesu one naše koze stare, bogi, iz detinjstva izumrle, to više ne. Pa ja ne znam. Koliko je vek? Dine, ja mislim da su koze bile veće žrtve komunista nego ovi Srbi. Nego narod. Gor su gonili koze. Kako, one sve su, pa to je bila zabrana stroga da se koze drže. Je u doji na Kosovo. To je bilo, ja mislim, 70. godine, 60. nisam sigurno. Đođe, to je bilo zabranjeno. Da, zabranjeno. Zabranjeno, brstovi su sve. Sve su brstovi. Ali dobro, sad je to drugo. To je sada farma koja drugačije to izgleda. Sad brste drugi neki šume naše. I proizvodi zdravlje. Malo prije smo pominjali mala i srednja preduzeća, ali čitala sam nedavno nešto sjajno što ste predložili, a to je tako reći ta kućna radinost. Pa ste rekli kako gospođe koje su u penziji, koje divno prave slatko, džem, ajvar, kako bi mogle da... Hleb, sve živo, sve se prodaje. Hajde malo, razjasnite nam tu ideju. To je prosto prelepo kad odete u tim supermarketima i molovima na zapadu. Imate stotinu vrsti raznih hlebova. I ja pitam sada obično, kažem, kako vi sve ovo obezbeđujete? I onda mi imamo sad ta isto, mi smo to otvorili, video je to Marić kad smo bili u Minsku. I kaže, sve domaćice, mi imamo ugovor sa njima svaki dan, svaka ima svoj recept, pravi hleb. I oni to izlože. Kome se svidi, on to kupuje. I to se toliko rasprostranilo kod ljudi, da sad te žene koje kući, penzioneri, da kažem penzionerke, one neka pravi tortu, neka pravi hleb, neko pravi salate, razne i ostalo. I te svoje proizvode svaki dan idu pikapom, sakupljaju sve to. Od kuće do kuće, to je kućna radinost. Da, da, da. I ja ih pitam, koliko vi zaradite mjesečno? Kaže, zaradim svojih 5 penzija, 10 penzija. Znači, to je sad... A njoj je to i zadovoljstvo, jer inače to radi za upućene. Prvo ne sede kući, a drugo... doprinose ogromno, znači pored penzije oni imaju još sigurno tih 4-5 penzija zarade na tome. I to je mnogo lepo. A čekaj, Đođe, ti Nada, da ste vam nekad pala na pamet šta nam je ovo trebao kad ste u nekim problemima? To je bilo puno iskušenja, nije to bilo lako. Ama ništa nije lako. Ništa nije lako. Jedino je lako kritikovati, sedeti kući, kritikovati, sve ti smeta. Sve ti smeta, idealnih uslova nema. Ja ipak i danas mislim da je lakše da radim u Srbiji nego da radim u jednoj Nemačkoj ili u Americi. Znate, zaboravljamo konkurencija kakva je tamo. Probiti se na tržištu koje je okupirano od svakog proizvođača na svetu. Znači, mi samo nešto kukamo, sve nam je teško. Inače, da vam kažem da su naši proizvodi ovdje, ne one koje mi proizvodimo, i oni, svi su skuplji nego
na zapadu iz prostog razloga što jer to je najkvalitetnija koža, jakne, mantili, tašne, recimo čak i ovi najveći svjetski brendovi i Gucci i Prada ne prave od tog kvaliteta kože. Vi insistirate baš na tome. Evo sad, juče je ovdje bila direktorka Istorijskog muzeja koja je rekla da povodom otvaranja izložbe Olje Ivanjicki, tu će biti i neke od vaših modernih predmeta koje je Mona radila. Olja radila i Nikola Tesla i razne modne revije, Njegoš. I sve to što ste vi tada proizvodili uće u muzej sada. I to je vrhunac da si sanio da će to u muzej kao velika umetnost da uđe. Znate šta, nisam sanio da će u Kremlj da uđe. Tu nisam sanio. Mi smo u Parizu, u centru Pariza, da izlažu svi najveći proizvođači. Centar svjetske mode. Tu smo imali zaista zabeleženo ovako reviju. Mislim da je sve moguće, samo treba raditi i ne očekivati u prvom poslu ili u jednom poslu da reši sva pitanja, sve finansijske probleme koje imaš. Treba kontinuirano raditi. Mi radimo 28 godina i došli smo nešto da možemo da se komotnije malo ponašamo. Jel radite ti, Nada, manje nego što ste radili? Jel sinovi su preuzeli kompaniju? Pa radimo sada manje zato što su sinovi. A je vas slušaju sinovi? A to, deci ste to vidjeli da deca slušaju. Pogotovo sinovi, možda i čerke slušaju, ne znam. Ne, ali najvažnije su oni preuzeli biznis. Preuzeli su. Oni vode kao moj sin i naša deca, oni svi vode sada posao. Objektivno, mi smo sada maltene slobodni ljudi. Možemo malo i da vodimo strategiju nekih drugih poslova, novih poslova, novih projekata. Ja sam juče, moram da se ovako pohvalim, da obradujem sve nas zajedno. Juče da me predsjednik Nazarbajev, predsjednik Kazahstana, potvrdio projekat i vlada njihovo 2 miliona kvadratnih metara izgradnje čitavog grada u Astani, njihovom glavnom gradu. Tako da, to je novi posao za nas. Cilj je da formiramo ovdje planiran konzorcijum i da uključimo sve naše kompanije iz Srbije i da mi krenemo tamo ozbiljno. Drugo, reći vam, je veliki projekat koji Rusija planira 100 miliona kvadratnih metara. U Rusiji treba, Putin je dao ukaz da se sve hruščovke, takozvane zgrade građene za vreme Hruščova, da se sve to poruši, same se ruše i ljudi stradaju. To je rađeno od lošijeg materijala. Da, to je rađeno posle drugog svjetskog rata, da. A to su divne lokacije pored reke Moskve. To su lokacije najbolje. I dao je sada ukaz da se sve to poruši i da se gradi novo. I mi, pošto imamo odlične odnose Srbija i Rusija, mi imamo sada veliku šansu, zahvaljujući baš tim odnosima koje je predsjednik Vučić otvorio sa Ruskom federacijom, jer znamo dobro da ona vlast ranije nije apsolutno ni obilazila Rusiju. Jer se bojaju da se ne narljuti Zapad. Evo, to je kompleks. Oni ranije su se ne bojali. Prosto to su bili ljudi koji su radili protiv interesa svoje države i svog naroda. Ne treba to kriti čast. Čekaj, ovo ste sve vi napravili. Ovo su sve zgrade koje mi gradimo. Ovo su čitavi gradovi. Ovo je jedan od gradova tih. On ima... Ovo čujem marš na Drini, da? Ovo su i ja isto, slušajte, Jelena, svakoj zgradi dajem ime. Stvarno? Da, znači svaka zgrada. Jel imate cvetku? Pošto nema cvetku. Dajte molim vas cvetku. To su veliki kompozitori. Znači ja sam odabrao to sa svojom decom. Jesu međunarodne ili nacionalne? Ne, mi dajemo imena Mokranjca, kompozitora, Mozarta, Vivaldija. Onda smo iscrpili taj krug i pošto ima mnogo zgrada i sada dajemo imena slikara poznatih. Slikara poznatih, ovo je Picasso, na primjer, zgrada jedna centralna, koja je tamo najveća. To su internacionalna imena, to svi znaju. Čajkovski, ovo je Čajkovski, na primjer, ovaj projekat Vivaldi i tako. I sada, oni čim su čuli da se zgrada zove tako, odmah su svi mediji počeli, onda svi traže, kaže, odakle vam ideja? Kaže, hoću stan u Čajkovskom. A ja im kažem, slušajte, zašto? Jer kod njih se obično zove zgrada na ulici toj, toj i tako dalje. Ne, ovdje kod nas A, Bok, kroz tri, pa... Znači kod nas isto. To još na Novom Beogradu. Znači promenit ćemo to i kod nas. I šta je važno? Ne, ne znamo gdje je šta, na Novom Beogradu ne znamo šta je. Ja sam na ruskoj televiziji to objašnjavao šta to znači. Znači, kad se neko rodi, kad živi u zgradi Mozarta, Mokranjca i tih Rembrandta, tih velikih stvaraoca, ta energija, on raste, živi sa tim.
on živi, živi sa tom energijom tih velikih stvaraca. I sam se osjeća značajnije. I onda, i to je potpuno nešto mnogo lepše. I to su svi prihvatili. Juče smo vas pominjali u emisiji, sad sam se setila o tome kako... Evo vidite se, to su gradovi. Sa gospodinem Dačićem, kako ste izjavili, je li to istina stvarno, da biste ukinuli padeže? Pa, to sam izjavio negde. Jeste, pročitali. A ne, ja sam to samo izjavio za krug dvojke. A, dobro. Ne, ja sam izjavio ovako, da u krugu dvojke ostavimo 7 padeža. Dobro. Da u Srbiji ostane 5. Dovoljno, šta će, mučimo ljude, slušajte, ja idem po Srbiji svo vreme i svi mi čestitaju na tome, i Piroćanci, i moji... I oni kao svoga djela. Moji Vranjanci, svi, evo zašto, šta mučimo ljude tamo, Nikola, slušajte, knjaz Miloš je znao 2 padeža je koristio, Nikola Pašić 4. Ja koristim 5, pa to je ogromno. To je napredak neviđen, ljudi moji. Ja znam svih 7 i za kaznu moram da dolazim u 5:30 ujutru. Pa i treba da radi za 7 padeža. 5 ima da radi za 7 padeža. Kome tera da studirati biološki, pa da. Ima da radi od 5:30. A znate kako smo došli do te šale oko padeža? Kad sam bio gost kod jedne vaše koleginice na B92, mislim da se zove Utisak, zaboravio sam. To je emisija. Utisak nedelje možda. Da. I onda uvek idu provokativno, znaš. Vi sa vašim akcentom iz Peći, sa Kosova, sve to tako, znate. I onda ja sam počeo da pravim šalu na taj račun. Na taj račun, da se zezamo malo i tako dalje. I tako ostao mit o tom. I to vam je kao ono... Prijatno, gospodine Mariću, doćete i moje. Može, ja ću pojesti sve. Ne, pa može, evo zašto. Jeleni je neprijatno. Jeleni je neprijatno da kaže, ovaj sir, treba da znaju svi kozi, posebno sa ovim sirom specijalnim koji ide ovde. Ovo vam je kao Viagra. Znači, ne treba vam, posle ovog sira vam Viagra više nije potrebna. Jelena, slušaj, Jelena, ti si dušo moja mlada, možda mi budeš ćerka 2 puta, prema tome da tebe čika Bogoljub kaže. Ovo treba dodati one trave naše koje samo ti znaš sa Fruške gore. I ovo je Viagra naša. Ima da se muškarci krenu, nosit će kozni sir u džepu. I na poču. Pošto imate toliko iskustva u biznisu, ja ću poslušati. Čekaj, da li je magareći sir još veća Viagra? No to je magareći sir. Čekaj, kad pojedeš u magareći sir... Bogu ljubu, Viagra, nemoj to, molim te, on je mlad čovjek. Čekaj, magareći sir, to je čudo, jel? Ma ne, nas. To je čovjek, pojede magareći sir, to on je ko atomska bomba. To su Srbi na atomski pogon, ako jedu taj magareći sir. Da. Slušaj, ali tako je skup. U Londonu, to je neverovatno. I to se prodaje u Harrodsu, u tim najvažnijim... Ne, prodaje nisam vidio, ja sam vidio u hotelima. Ja sam prosto pitao da im dokažem da postoji kod nas farma... Kod nas ima dosta magaraća, ali ima malo sira. Jelena, zanima me da li ćeš se vraćati arhitekturi, da li nekako možeš da povežeš te dve profesije na neki način. I si našla svoj život sa kozama u toj... Pa, ja negde... Po mene smo vjerno da ja i ti ovo pojedem. Ja sada imam priliku, budući da ulazimo u izgradnju tog divnog projekta, gde gradimo mlekaru na Fruškoj gori, planiramo jedan restoran, ugostiteljski kompleks i nekoliko apartmana. Tako da ja tu sad vidim naravni... To je kao etoseo. Recimo, da. Sa nekim primjerom modernog. Tako da povezuješ dve profesije, je li tako? Tako da ću uspeti da se ostvarim i na tom polju. Ja sam radila, ja sam se bavila svojim poslom u jednoj državnoj firmi. Ti si položila ispit najvažniji. Znači, ja vidim u tebi i svoju decu i vidim ono što smo mi nekada počinili, verovatno i Đorđe isto. Ta je nova generacija kao... Ti si pobedila ono što je najvažnije. Uporna si onome što hoćeš. Jer formirati biro za projektovanje, ja imam tih biroa širom ove planete mnogo. To je jedno. Sedeti za stolom, projektovati, uključiti mozak, to je isto dar, ogroman, sve to odlično. Ali držati koze, ko arhitekta, to je ogromno, to je nešto neverovatno. Tako da ja vam čestitam na upornosti, vi ste pobedili sve i ja vas molim samo da istrajete. Ako istrajete, ova vlast će obezbediti uslove najbolje, jer mi zaista imamo sad dobru poziciju. Imamo stabilnost neophodnu u zemlji i imamo poziciju odličnu da sa jeftinim kreditima podstaknemo i podržimo sve vas.
Znači, Srbija će biti onog dana moćna i velika kad bude imala hiljade porodičnih farmi, kompanije, samo sramota je da mi uvozimo ono što možemo mi da proizvedemo. Od mesa i prerađevina do svega. Pa mi smo do juče izvozili polutke, možda i danas izvozimo, ja ne znam. Ili jagnjate i... Ali da uvozimo sad poljoprivredne proizvode. Evo, Đorđe, ti praviš taj krompir. Ovde beli luk uvozimo iz Kine. Evo, recimo, meni je čovek Acko, koji je čovjek bio direktor u novinama, u večernjim novostima, u raznim listovima. On je u Bosutu napravio baštu sa najboljim belim lukom u Srbiji i to je neuporedivo bolje nego što je kineski. Kineski je upakovan lepo, ti voliš dizajn, onu mrežicu, sve. Njegov izgleda možda ružno u dizajnu, a unutra nije trugo kao kineski. Meni supruga, kad donesem kine, ona odmah prepozna kineski čim je onako dizajniran i odmah baca. Ovo, Marjeću, što kažeš ti, sramota je da mi dajemo valutu, devize, zlato za uvoz onoga što svaka srpska domaćica može da proizvede. Znači, ja razumem da treba da pravimo neke telefone ili čuda neka, ne znam šta. Ali molim vas, da mi dajemo, znači, Srbije uvezla, sad se ne sećam, ja imam te podatke, 12. godine. Više od milijardu evra je to bilo tada, ili četvrte, ne znam, nije, 2004. godine, 2004. godine. Više od milijardu evra je bilo za uvoz tih krompira, voća, povrća i tako da. Sve nešto što, u čemu smo nekad bili glavni. Nema bolje dati tu milijardu našim domaćinima u Srbiji za povrtarstvo i voćarstvo i razviti naše poslenike. Suge su subvencije za poljoprivredu i u Holandiji, u Danskoj. I to sa 1% kamate. 1% kamate, slušajte. I mi, samo da snabdevamo Hrvatsku, ja sam bio u Hrvatskoj, mi smo ovde kolima. Samo da snabdevamo Hrvatsku i njihove goste, turiste i ostalo Crnu Goru i to. Evo što piše u današnjoj Politici, jedna vaša izjava. Srbija je dosta podela na prvu i drugu, građansku i seljačku, normalnu i nenormalnu, urbanu i prostačku. Srbi ne vole da ih smatraju ljudima drugog reda, manje vrednim, samo zbog toga što glasaju za nekoga. Evo, recimo, kandiduju se neki ljudi i oni su kao urbani, a ovo su sve seljaci. I oni s prezirom gledaju na građane Srbije. Pa to nije normalno. Ne, ja sam bio potaknut ovu kolumnu kad sam pisao, slušao sam prošle nedelje negdje ili pretprošle ove naše kandidate za predsjednika i prosto oni su neiskusni ljudi, gospodin Janković i Jeremić. Znači, gospodin Jeremić ima ogromno iskustvo političko, on je objektivno od rane mladosti u politici. I prosto je neverovatno da oni mogu da daju takve izjave, slušajte, izjave... Oni koji ne glasaju za mene, oni koji meni ne daju glas, oni su nenormalni. Oni koji daju, to je normalna Srbija. A oni koji ne daju, to je nenormalna Srbija. Znači, šta naši malinari, naši srpski domaćini, naši opšte građani, ljudi koji rade i žive u ovoj Srbiji, 90% njih, ako ne da glas, šta je to? To je ta druga neka Srbija. Koja je to druga Srbija? Znači, to su neiskusni ljudi. Ja sam ovde... ozbiljno, a malo sam se i našalio. Rekao sam, na kraju otvorit ću školu Bogoljubov Kumrovec i pozvat ću te mlade političare na specializaciju, na obuku. Jer ne bi to nikada rekao Šutanovac, kao predsjednik Demokratske stranke, da je kandidat. Zato što je on čovjek iskusan političar i on zna šta to znači. Ne može da se deli narod. I mi ne volimo kad nas neko drugi ponižava i deli, a ne kad sami sebe u zemlji na takav način predstavljamo. Tako da je to sve kontraproduktivno. Oni onda izazivaju kod tih ljudi. Šta to znači? Ako je taj glumac, znači, kako oni to drže do toga, da je to građanska Srbija neka, i sad da će ta nadelita neka, kako oni to vide, glumačka ili profesorska ili lekarska ili ne znam koga sve ubrajaju u to, u tu nadelitu koja će da glasa za njih, da su oni ta neka normalna Srbija, a da mi ne pripadamo toj normalnoj Srbiji. Drugi, koji nismo u toj grupi, proglašavati te ljude nad Srbima i normalnim Srbima, a nas nenormalnim, mislim da je to toliko loše i toliko neodgovorno, da samo jedino mogu da im oprostim, da podvedem po tim da se radi o neiskusnim ljudima ili da im se to onako izmaklo u tome. A imate još strašniju izjavu njihovu.
izjava njihova druga je da ako se u prvom krugu pobedi, ako bude pobeda u prvom krugu, znači da su izbori pokrađeni. To je katastrofa. Šta to znači? Znači idemo na ulice. Već, mi ćemo izaći na ulice. Znači idemo ka destabilizaciji. Nama trebaju svi da budu i opozicija i pozicija. Na visini nacionalnih interesa države naše, izgubio dobio. To je kao u karateu, kao u boksu, kao u svakom sportu. E, nije mi prijatno, izgubio sam, ali šta ću? Pružam ruku, doviđenja. Ni Hillary nije prijatno što je izgubila, ali to je to. Dobro, mada se ona ne predaje baš. Nije baš tako. Nije dobar primjer. Nije dobar primjer. Da li, kad oni kažu, ti arhitekta, tvoj muž obrazovan, otiče kod koza, je ti neko rekao da nisi normalan? Od ovih urbanih prosvjeda. Svi? Ili ima neko da ti je rekao da si normalna? Ne, ja čim nađem puno pobornika da podržavaju ovu moju priču, znači da nešto ne radim dobro. Kad ti kažu si nenormalna, onda je sve okej. Ne, onda znaš da si na... Kogod ti kaže da si nenormalna, znaš da si na pravom putu. Možda bi i trebao ljudi da budu otporniji, bogi, da se ne vređaju. Ako im kaže da su nenormalni, to znači da je to dobro. Pa ne, ali bilo bi dobro da ove kandidate predsjedničke, na primjer, koji daju takve izjave, da ih pošaljemo kod Jelene, da budu 7 dana tamo na farmi koza. Da li bi oni umeli da čuvaju koze? Ovu, kako je zovu, ove koze? Cvetku. Cvetku i tamo drugu ružicu i ne znam sve kako se imaju. Čekaj, možda ne bi umeli da čuvaju koze? Belku, sigurno ima belka. Ja se bojim, naš kandidat predsjednik, sećaš se ti toga? Naš kandidat, ja sam obilazio farme, salate, čuda, sve to i tako dalje. I sad oni su imitirali mene 2008. godine i kandidat predsjednički ode i sad na farmi. Kaže, koliko daje mleka ova krava? A ovo na televiziji, a ovaj mu kaže, pa ovo je bi, gospodin predsjedniče, nije ovo krava. Tako da nije loše da oni dođu, ono da vidimo... Čekaj, moraju prvo da znaju šta je jarac, šta je koza, šta je bik, šta je krav. Pa to ne može bez toga. Napravimo sekund pauzu. Katarina Korša je na terenu ovoga jutra i da vidimo gde je sada. Dobro jutro, Katarina. Još jednom. Dobro jutro poštovanim gledalcima i naravno pozdrav svima u studiju. Moj sledeći sagovornik je Darko Glavaš, direktor Beokom servisa. On će nam govoriti o konferenciji koja se dogodila u Beču Sharing Economy VN 2017. Mi smo imali svog predstavnika tamo, nešto više o tome reći će nam Darko. Darko, dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima. Pa jeste, 10 glavnih gradova regiona nekoliko puta godišnje razmenjuje svoje iskustva. Već smo zaključili da je zajednička komunalna problematika, zajednička je paleta usluga koje pružamo građanima i zajednička je neka budućnost u uslugama koju svi težimo. Elektronske komunikacije dovode do toga da mnogo lakše i mnogo brže možemo da realizujemo sve, naravno i da ubrzamo samo poslovanje. Kako je naše mesto bilo tamo? Krenuli smo, da kažemo, stidljivo. Međutim, grad Beograd je jedan od tri grada koji su imali svoje prezentacije koji su došli sa konkretnim i korektnim projektima koji su predstavili ostalima. Uz Beograd su tu bili još i Ljubljana i Berlin koji su predstavili svoje projekte. Projekti koje smo im ponudili, to je nova praktično e-uprava i novi način komunikacije sa sugrađanima uz pomoć softvera koje smo razvili na prostorima Srbije u prethodne tri godine. Ponudili smo im i aplikacije Beokom i Beograđani, uz pomoć kojih na jedan transparentan način sugrađani učestvuju u radu gradske uprave, učestvuju u donošenju odluka i to je došlo na izuzetno veliko interesovanje kod naših gostiju, kod sagovornika na konferenciji, tako da će iz ovoga doći do niza sastanaka koji će se desiti u Beogradu. Ljubljana je već izrazila želju da dođe u Beograd, predstavnici Beča su izrazili želju da dođe u Beograd predstavnici Zagreba i predstavnici Sarajeva. Oni će svi biti naši gosti u narednim nedeljama gde ćemo moći da im predstavimo dostignuća Srbije, to je dostignuća Beograda, u transparentnom odnosu prema sugrađanima i u mogućnosti da naši sugrađani zajednički sa nama donose odluke. To znači da imamo šta da ponudimo i šta da pokažemo. Darko, hvala puno, pričat ćemo još o ovome. Poštovani gledalci, toliko od mene ovoga jutra. Uživajte, budite srećni, nasmeni, vraćamo se u studiju, uživajte uz naš jutarnji program. Kolege.
Hvala Katarina, šta ste rekli? Izvinite, ja mislim ako vas dve sir nese, dajte nama, pošto mi smo malo stariji. Mi smo malo stariji. Mi smo malo stariji. Bogu me da vam ne bude mnogo. Ne, pošto smo proglasili ovaj sir Viagrom. Pa to kaže da vam ne bude mnogo. Neće. Nikad Viagra je dovoljno. Čuješ da kaže Đorđe, nama treba po 2 kg. Pošto mi se trošimo puno. Katarina, možeš ti toliko da... Jelena, pardon, toliko da proizvedeš. Evo, napravi ste biznis. Ako krenemo sa ovom kampanjom, bojim se teško. Evo, sad se javila moja čerka iz Dubaja i kaže, tata, molim te, vidi se Jelenom gde možemo da kupujemo taj sir. Znači, nema odmah ide bre prodaje. Odmah se krene. Jelena, samo će biti važno da obezbedite što više... Što veću količinu. Količinu, da. To je najvažnije. Jer to traže svi koji hoće. A ja da vam kažem nešto. Postoji toliko zapuštene zemlje kod nas i napuštenih, posebno u Vojvodini, pišu mi ljudi tamo na Facebooku, vidim napuštenih kuća i tako dalje. Tako da sada neki popis verovatno postoji u državi, ministarstvo poljoprivrede se tim bavi, ja pretpostavljam. I sada treba vidjeti to i dati vam besplatno na 100 godina, koliko god treba da sve to možete da koristite. Svima vama koji ste preduzimljivi i koji imate... Kogod hoće da radi u Srbiji. Vidite, to je ključno. I upravo to što ste rekli. Ja kažem da je Koza jedna mala fabrika alhemije. Šta to znači? Vi da uzmete svu zemlju neobradivu u Srbiji i da napravite plan kako ćete da obradite, da kažete svakom seljaku kao država daću ti traktor i ti da obrađeš. Ne možete daći te ljude koji hoće da radi. Ali... Koza može da dopre na ta staništa koja su nedostupna. Znači sve to ne... I šta se dešava? Vi pustite životinje ujutru, one uveče se vraćaju sa paše, vi besplatno ste dobili tu sirovinu koja je lek. Znači dođe ona, uveče se pomuze, jela je ceo dan nešto što je trenutno nedostupno i niko ne koristi. A šta, ne moraju da se čuvaju? Ama korov je to prekrio, bro. Upravo. To je fantastično. Te koze bi pobrstile taj korov u kome se Srbija nalazi. To je fantastično. Borba protiv korova bi bila velika akcija u Srbiji. I to bi koze mogli da... A Marić će da fakturiše u proviziju u posredničkoj i svima. Tako je, tako, za ideju. E, Bog, evo recimo. Nema ovo, ali ja se radujem i vi, svi mi kad vidimo ovo ovako, ovo je veličanstveno, čoveče. Hiljade vas, mladih ovog ura. I moj zadatak je ovde, ja sam došao iz Rusije, zašto? Znači, mi smo ostvarili ljudi, i ja i Đorđe, hiljade nas u ovim godinama, mi smo ostvarili sve. Znači, i mene pitaju ljudi šta ću ovde, sve gledaju profit, posao. Moj cilj je da moje iskustvo koje ja imam i znanje, da mogu to da podelim sa svima vama. Ja se više bavim tim predavanjima i probam da podignem te naše ljude. Svest o tome. Ne, tako da ti nikakva funkcija ne treba, niti bilo što. Pa 40, ma kakva funkcija? 45 godina ja govorim o ovome. To je moj život, je ta porodična kompanija. Kad je Ante Marković bio premijer, tada sam ja predložio njemu, gospodine predsjedniče, dajte da organizujemo Savez komunista Jugoslavije na temu razvoja porodičnog biznisa. I on kaže, slušaj, to je mnogo interesantno i to bi mi mnogo pomoglo. Pošto on kao reformator, novi jedan, i mi to izlobiramo tamo, CK Jugoslavije, ali Šukrija, Renovica, sve tamo ko su bili ljudi iz Zadruge Republike Pokrajine. I oni zakažu sednicu od Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije u Sloveniji tada, na tu temu. To je bio zemljotres. 80. godina, negdje sad ne mogu da setim tačno. I ja sedim sad pored njega i sedim pored druge strane predsjednik CK Jugoslavije. Novinari, sve je na puno stranim novinarima. I treba da otvori Ante Marković. A on kaže meni, a on kaže, slušaj, idi ti otvori ovo. Ja mu kažem, ma gde ću ja da otvorim ovo, slušaj, ja prvo nemam nikakve iskustva da govorim pred tolikim narodom i tako da. On kaže, idi samo nas pohvali. Pohvali sada Jugoslaviju, ovo je tvoja ideja i ti kaži tamo dva slova. I ja normalno izađem bez plana, ikako bez ničega, samo kažem onako sa puno treme i svega, kažem ovo je istorijski dan za Jugoslaviju. Da je Savez komunista Jugoslavije... Ti si držao govor na nekom kongresu. Pa to je taj kongres. To je u Sava centru bio. Tad sam te prvi put vidio. To je drugi. Ovo je prvi bio u Sloveniji. Mnogo ste gledali nego što ste bili. I to je ceo život mi u tome. I nema ništa lepše. Moj život će biti ispunjen onog trenutka kad vidim da stotine hiljada porodica, ono ja kad ja to kažem na mom jeziku prostom, da svaka srpska kuća postane fabrika. Gdje će da rade tri generacije. I da najveća fabrika srpska
a to je srpska poljoprivreda, ovo o čemu sad govorimo, fabrika bez krova, to je naša srpska poljoprivreda, da to bude upošteno sve i da se to da ljudima koji vole, koji žele i koji mogu da rade. Pa ovo je primer, ljudi moji, s kojim treba ići po celoj Srbiji, govorim da ima takvih, sigurno još. Mnogo ima takvih, samo se ne priča o njima. I mi zahvaljujući sada ja moram da pomenem. Mnogo ih ima. Mnogo ih ima, puno je Srbija. Čekaj, pitaju ljudi tebe za savjet, nadu, sinove tvoje, recimo njihova generacija. Jel vas slušaju i oni sami nešto fantaziraju šta će oni da naprave? Znate šta, ono što ste pričali o krugu dvojke i ovim našim velikim umovima, puna je Srbija kvalitetnih ljudi koji proizvode. Znate, nije sve... A niko ih ne zna, oni nisu elita. Oni nisu elita, oni ovako... Oni su seljaci, oni su... Oni ne idu u kafiće, u 12 sati, oni ljudi rade. I ova zemlja živi od takvih ljudi. I ima ih. I treba ih samo podržati i da dalje nastave. Mi smo na ovaj jedan način Jelenu danas podržali i zaista ti mnogo hvala na gostovanju. Mislim da nema ko neće znati za svoj sinog danas. E sad, ali ima ove čudotvorne moći, to ćemo da vidimo, čućemo. Reći ćemo vam sutra, ja i Đorđe. Iz iskustva. Da nama i ne treba. Da nama i ne treba uopšte. Hvala vama, Đorđe, što ste bili, što ste preneli svoje iskustvo. Imaćemo u nastavku jutarnjeg programa još nekoliko preduzetnika. Sada nam stiže i Dejan Petrović Trubač, malo kasnije Lena Kovačević, Zio Valentino, u svakom slučaju zabavno do 11. Evo, mi smo se raspričali, to jest nismo stali sa pričom, stali smo sa sirom, ali stigla je pršuta kulen slanina. Gospodin Željko Trifunović, vlasnik kompanije, mogu da kažem Trivuk, dobro jutro, dobrodošli, dama. Ne može sir bez suhomesnađe, bez pršute, bez slanina. Ali tu je Maja Astološ, nutricionista, kako će ovo da izbalansira, to niko ne zna. Ona će na kraju da nam izračuna koliko smo kalorija pojeli. I zadovoljstvo mi je da je Dejan Petrović naš gost ovog jutra. Što kaže gospodin Karić, ne treba ga uopšte predstavljati, legenda. I u Rusiji se sluša, je li tako? Svuda, je li da? Dejan, koncert tvoj, znači Dejan Petrović, Big Band, 14. u Bel Expo centru. I zaista onako sa uzbuđenjem i dolaze mnogi, jer znaju da će biti drugačije nego što je bio prethodni koncert, a drugačije od svih koji sviraju i slušaju trubu. Jesno, znači, pre svega dobro jutro i pozdrav svima ovdje u studiju, svim gledalcima, stvarno treći po redu koncert, Bel Expo centar smo izabrali zato što prva dva smo radili u Sava centru. Šta nam je najviše smetalo u Sava centru su sedeća mjesta, zato što je naša muzika energična. Ali to nas je zabranjeno da se sedi dok sviraju trubače. To je nepristojno, to je nekulturno. Nije zabranjeno, ali niko nije sedeo. Sećam se koncerta. Ali ne može da se stoji u Sava centru zbog onih sedišta. Ne može, teško. To je najveći problem. Ne možemo da igramo. Ne može da se igramo. A u trubu sedeti nije moguće. Sada smo promenili Expo centar, pravimo malo neki faza moderne kafane će biti, bit će naravno i stajaća mjesta, bit će i sedeća. Evo još jednom prilikom pozivam, što je meni jako drago, vrlo brzo se raspredao, maltene se raspredao ceo koncert, to su nešto veoma malo karata i to su stajaća mjesta i evo jedva čekam utorak i da se pojavimo. Jel da? Ko je sve bio oduševljen tvojom muzikom? Znam za mnoge svetske zvezde, a najviše Maradona. Pa, stvarno smo dosta svirali za raznorazne goste koje su dolaze u Srbiji, koje je dovodio Emir Kusturica i raznorazne predstavnici vlasti, bivše i sadašnje, a svirat ćemo i u budućoj. Tako da, mi smo uvek negde u svakoj čorbi. To su se čekati 20 godina za buduću. Pa, naravno. Tako da... Uvijek kad neko dođe iz inostranstva od stranih gostiju, uvijek nas pozovu da predstavimo Srbiju. I vi se zadovoljstvom predstavljate Srbiju. Guča je nezaobilazno mesto i skup trubača. Jedno vreme vas nije bilo, to jest prošle godine nije. Sad ove godine smo u pregovorima sa organizatorom da ove godine sa našim koncertom otvorimo ovogodišnji sabor. Odlično, tako da, eto isto je za četvrtak. I znam da si posebno zadovoljan informacijom da će da se neko mesto za trubače ponovo, da se osmisli da ne spavate po tim napuštenim školama i improvizovanim mestima, nego ćete imati svoje mesto. Ja stvarno nikad nisam ni spavao u organizaciji sabora trubača u Guči. Uvijek kako sam spavao, spavao sam u svojoj privatnoj režiji, ali taj dom za učesnike trubače u Guči se već planira se napraviti od kad ja znam za sebe, od kad idem u tu Guču. Tako da, evo, navodno sad ove godine ga prave, ali tako je svake godine. Ja bi stvarno voleo prvenstvo zbog svojih kolega koji pređu kilometre da bi
se pojavili na tom saboru, takmičili, da ne spavaju na vojnim krevetima, po školama. Mislim da stvarno taj prvenstveno, taj instrument zaslužuje da ti ljudi imaju smeštaj. Dobro, pomenuo si da nema sedenja na tvojim koncertima, gospodin Karić insistira na tome i evo da vidimo kako to gospodin Karić ne sedi, ali stižu neke poruke na ovom telefonu koji mi je pozajmljen, ja se nadam da nam to neće smetati. Evo ovako. Teško je zato što stižu poruke, ne možemo. Ne, nećemo moći. Malo kasnije ćemo da vidimo, ali u svakom slučaju neće biti sedenja. Gledaju nas i šalju poruke. U svakom slučaju, šta se desilo sa Slađom Ivaniševićem, našom poznatom sjajnom plesačicom i koreografom? Evo, pokažem. Ne, stižu se vreme. Ali evo, vidimo kako igraš. Ovo me napadaju sada. Zašto? Napadaju me sada zbog emisije ove oko ove Viagre, ovog sira. I sada svi pitaju gde možemo da kupimo sir. Čega, oni traže to. Da. Da bi tako igrali. Da. Pa ne, i oni misle da ti igraš zbog sira tako. Da. To je Bane Đorđević pitao gde možemo da kupimo sir. Pa imaju u prodavnicama, verovatno. Ali šta, možemo da prebacimo ovaj snimak pa da pogledamo. Izvinjavam se što temu menjamo, ali samo da se nadovežem ovo na Jelenu. Znači, i najbolji naš proizvod, ako nema dobru reklamu, vidite, ljudi odmah reaguju. Ako nemamo dobru reklamu i ako se to dobro profesionalno ne odradi... A vi ste znali odlično na koji način da izreklamirate? Niste uopšte ostavili? Ja na najbolji način. Nada, ja izvinjavam se na ruskom. Treba pomoći Jeleni. Devojka koja je uspjela sa 27 godina da 120 koza ima na farmi. Pa to je, ljudi, za svaki orden. Bogi, ti nisi samo uveo u Srbiju mobilnu telefoniju, internet, nego se je bavio i srpskom tradicijom. Tvoj doprinos saboru trubača u Guči je neimerljiv. Ono šta si i ti, porodica Karić, šta ste vi onda napravili, to je ostalo. I onaj spomenik trubaču, toliko si se svađao s njima, da može, šajkača, ne može šajkača. Mi kad smo spomenik pravili trubaču srpskom, i logično je da vajar i svi ostali, oni ljudi se stižu da ima šajkač. Što je logično. Srpska truba. Bez šajkača, to ne može. I rukovodstvo njihovo, to je bio mali rat. Protiv toga, jer Milošević je, kaže, protiv toga da ima trubač srpski šajkač. I ne može da ima šajkač. I normalno, ne mi, nego vajar, čovjek mora da izmeni svijetlo i sve smo to izmenili bez šajkače. Tako da, ja kažem, morali bi sad da osmislimo kako da... Čekaj, da mu stavio, da mu vratimo šajkač. A ja kad sam pitao predsjednika Miloševića tada, kad je to prošlo i mi postavili spomenik i sve, ja kažem, predsjedniče, da li je moguće se vi bavite takvim stvarima da ovaj sliku, pokazali smo mu sliku, da trubač srpski nema šajkač. On kaže, ma mene nikad niko nije pitao za to. A oni su rekli, Milošević, ne da šajkač. Deki, jesi imao nekad šajkaču na nastupima? Ja sam više puta i 2010. godine, kada su se takmičili, kada je bila 50. jubilarna Guča, kada su predstavljali Srbiju, kada su se takmičili prvu trubu sveta, svi su imali svoje neke kostime, mi smo izašli u narednim nošnjama i naravno sa šakom. Ako je bre, to je naša noš, pa ne treba se stidimo onoga što je naša. Deki, ti i ja smo iz tih krajeva Zlatiborskih gde znamo šta je dobra pršuta, ali gospodin, vi niste sa Zlatibora, je li tako? Ne, ja sam... Ti si iz Dalmatinske, ali ima i tamo kraški pršut, kako se zove? Marić, moram da ti kažem da me kritikuju zašto kažem Dalmatinska Zagora. Dalmatinska krajina ili kako god hoćete. Uglavnom, tromeđa, Like i Bosne. A koja je razlika Zagora krajina? Pa to je sve isto, nego mi ipak više volimo reći krajina. Krajina, zbog srpska, a Zagora je ona... Ja bih pre svega da se zahvalim gospodinu Mariću što je prepoznao jednu izuzetnu porodičnu firmu koja se bavi jednim kvalitetnim proizvodom. Ja ću slobodno reći vrhunskim proizvodom sa tradicijom mojih predaka. Rusi kažu cvetnik. Evo kamere, ako ima neki snimate, nek snimi. Ovo je foto. I ovo je sve, znači, srpsko. Još vi sa iskustvom dalmatinskim, ovde ima svega, ja mislim. Mariću, meni je posebno zadovoljstvo, moram to da kažem, što sam ovde u društvu gosta, domaćina, gospodina Karića, koji je sinonim privatnog biznisa, odnosno porodičnog biznisa u bivšoj Jugoslaviji.
Moja firma već nekih 22 godine funkcioniše ovdje i nažalost došao sam kao i većina mojih zemljaka zadnjim vozom u Oluji. Ima jedno 10 godina krenuo sam sa proizvodnjom ovih suhomesnatih proizvoda. Veliko mi je zadovoljstvo da kažem da smo izuzetno porodična firma, 3 sina odrasla, znači 6 članova uže porodice radi u svemu ovome, jako ozbiljno i studiozno, da kažem, radimo na tom šta radimo. Nismo ljudi koji gledaju po svaku cenu, po svaki način da zaradimo pare, bitno nam je sve što to radimo, da radimo kvalitetno, pa stepenik po stepenik. A kod vas nema aditiva, nema ništa veštačko? Tako je, Marić, tako je. Ovo znači, nema nekog mirisa. Recimo, drugi ubacuju neke konzervanse da duže traje, da... Ja ne znam zbog čega se to radi, da bude veća količina, čak uvozno meso iz Argentine, iz Brazila se reklamira kao srpsko, jer sve je manje srpskih farmi, čak ih nema ni na Peštaru, nema ih... Sve meso kupujemo od domaćih klanica, znači proverljivo... Znači ovo je sve srpsko... Jeste. Znači imamo standard ISO 22000 gdje zaista po onome što sam ja naučio od mojih predaka radimo po tom standardu. Na koji način ti radiš? Obzirom... Na onaj kraški... Pršut ili ovaj užički, zlatibor? Dalmatijski pršut. E, ovo je dalmatijski. Tako je, tako je. Po čemu se razlikuje od užičkog pršuta ili od njeguškog? A, nema velike razlike između njeguškog i dalmatijskog, s tim što mogu reći da je najveća razlika što njeguški pršut u 99% slučaja je uvozna sirovina. A ovaj koji ja radim ovdje, domaći. Ja sam pitao Mila Đukanovića, gde su te farme za ovoliko njeguškog? Pošto on se nazmio, kaže, u Holandiji. Ali nemaju za to. Ja moram reći još nešto, Mariću, ako mi dozvolite. Veliki je problem, zaista, ja sam 2-3 puta i molio bih gospodina Karića, ukoliko bude u njegovoj ingerenciji, da učestvuje u jednom velikom problemu kad smo mi proizvođači, jer ima još par ljudi koji to kvalitetno rade, kao što ja radim, moja firma, ove proizvode. Mi imamo veliku utakmicu sa Crnogorcima, iskreno rečeno. Ne želim sad da... Zdrava konkurencija. Znači, ali vidi, Crnogorci probudili, znači radi. Nije više ona stara sa Crnogorci lenji. Ja lično mislim da... Radni i vredni. Konkurišu. Da, ali problem je taj, Boguljube, što na neki način to treba da se oporezuje. Zašto ne zaštiti domaću proizvodnju? Mi smo nekad bili jedna država, ali više nismo. Tržište Beograda je jako veliko i ja vjerujem 90% da na razne načine, da li legalno, da li ilegalno, čekaj, dolazi tamo. A čekaj, recimo, dalmatijski pršut, on liči više na talijanski parmski pršut koji je simbol i na špansku pršut. Špansku Pantenegru, sigurno više, to je neki, kako da kažem, sličan proizvod. Kao špansku. A sušenje, tehnologija sušenja? Sušenje, slušajte. Jer isto to kao... Ispod godinu dana ne može, to je normalno. Mi smo bili malo skeptični i mnogi ljudi... Mislim, da li isto i u Crnoj Gori kod vas i... Pa jeste, slično. I svi imaju svoje Užice i svaki kraj ima svoj sistem. Pa sistem u Užicama, ja mislim da je taj proizvod koji oni rade mnogo brže dođe. Teki, se razumeš ti u Užičkom kraju kako se sve to proizvodi? Naravno, ja sam dete sa sela, tako da danas danju imamo... Imate sušaru? Sušaru, ali to radimo samo isključivo za naše potrebe. Kod nas je moj otac je ovo sušio 6 mjeseci. Pa to je taj 6 mjeseci. A ovo drugo 4 mjeseca, 3 mjeseca. A mi kad bi kao djecu uvatili šansu neku, obično se čuvali te su se pršute čuvali kad je Uskrs, Božić i za te praznike. Specijalne prilike. Mi nismo imali šanse da dođemo do njih. Mi smo samo rasli na čvarcima. Male, sećam se te. Mi smo rasli na čvarcima, a za goste je pršuta. I gosti kad dođu, to se za njih pripremi sve i iznese. A onda vam mrko gledaju da ne smete vi. Nije da čekamo kad odu goste, slušaj, da krenemo kad to nije. To je razlog zašto ste bili zdravi i tad. Jel ste jeli samo za određene praznike, a ne svaki dan? Ne, ali ti gledaš kako mi ovo jedemo, pričamo i ti kao nutricionista. Verovatno se kosa na glavi diže jer kao to nije zdravo. Ne, ne. Ali zašto ste vi nutricionisti neprijatelji srpskog naroda? Izmislili ste da je sve ono što mi volimo, da to nije normalno, da to nije zdravo, da treba jesti neke travke, da treba jesti zob u srednjem veku. Mi smo davali to konjima. Pre Maje, molim vas, Dejan kao neko koji je smršao 20 kg. Ne, 20, nego 37. Ja moram da te demantujem, ja sam smršao 37 kg.
jela i naravno sve sam u tom režimu koji sam danas danju koristim, koristio sam sve i pršutu i staninu. Čekaj, kao dijeta one proizvode, tako? Da. To je ta nova dijeta, slanina, pršut. Čovjek treba bude umeren u svemu, kako i u hrani, piću, tako i u ostatku. Ti si nastavio da jedeš i pršutu i slaninu i sve? Da, i to sam, dok sam iskidao kilograme, sam jeo sve to konzumirao samo normalno. Ali mnogo manje, ja uzmem vas dok sad ja nešto da kažem. Čekaj, evo čovjek 37 kilograma omršao. Slušajte, niko nije rekao da je to nezdravo. Ovo je u stvari najzdravija hrana. Problem je samo u velikoj količini soli. Ljudi koji imaju problem sa zdravljem moraju da se ograničavaju zbog velike količine soli. Inače, ovo su čisti proizvodi od čistog mesa. Znači, mnogo je bolje, naravno, pojesti ovo nego viršlu, paštetu ili neku drugu prerađevinu koja definitivno... Je li bolje ovo ili mekinje što se preporučuje davama u Beogradu? Ne, kakve mekinje. Nećete se vi ugojiti od pršuta i od slanine, nego od kolača, slatkiša, testa, kako se zove, sokova. Gospodin Marić svakog dana šalje poruke Novaku Đokoviću da počne da jede ovako nešto. Pitaj za Novaka Đokovića. Ne, ne, njega je supruga naterala da ne jede ove srpske proizvode, ćevape, pršut, jagnjetinu, prasetinu. I on je sad izgleda kao neka Hari Krišna i ne može da pobeđuje. I ovde su ljudi branili Jelenu Đoković, da sam ja nju proglasio za prokletu Jerinu, za ne znam šta. Gledalci brane. Brane Jelenu od mene, ali ja mislim da Novak mora da se najede pošteno da bi krenuo. Ja mislim da Novak najbolje zna šta treba da radi u životu i to je pokazao više nekako. Nahraniti Novaka Đokovića, moramo akciju da dođe da posluži. Nek se on sam brani, on zna čovjek šta treba da radi i svakom u čast. Od nas Srba, ako nema mes... Ne računa se da je to ručak. Dobro, to je stvar izgleda. Nama je riba kao predjelo. Znači, mi ako nemamo meso, to je... Dobro, ali svako ima pravo na svoje izbore i to prosto je... Da, sad se nema. Znači, ovo je sve dozvoljeno u manjim količinama, kao što je Dejan na svom primjeru pokaže. Pogotovo kozi sir. Mislim, to je izvor zdravlja, definitivno. Evo, evo, svakom smislu. Nemojte više, Bogolju. Neću ja Viagra, ovo, ne znam tad kome bi ovo trebalo ovde. Evo, mogu i gledalci da dođe, Bogolju. Ja ću da pojem još ovo. Evo, pojdi ti to, evo ima još. Za gledalce, ovo... Ja ću ovo da pojem još ovo. U ime gledalaca. Jer evo zašto. Ti pojdi u ime gledalaca. Ja ne znam šta vi mislite o ovome što ja sad jedem. Mislim sve najbolje. Ne, ozbiljno. Ne, najozbiljnije. Da li je ovo Viagra srpska ili nije? Pa sad ne znam da li je Viagra, ali u svakom slučaju podiže imunitet, štiti zdravlje, više ima vitamina i kalcijuma i vitamina A, D i B6 nego mlečni proizvod. Ali ja osjećam sada promjenu ovdje. I nema kazein, što je najbitnije. Evo izgleda drugo. U meni se sada ovdje dešava nešto unutar evolucije. Da neki proces ide u tebi. Nešto ide u meni, ne znam šta je to. Endorfin se podiže, endorfin. Dobro, hajde da pogledamo, mislim da ćemo sad uspeti. Samo nek se podiže, daj Bože. Nemoj da pada. Ko će neko da mi pomogne? Šta se dešava? Evo, Marko, uključi. 84 poruke. Bože, čiji je ovo telefon da ovoliko ga vole? Ti imaš više poruka, Marko. Nije, hoće neko... Meni ću te odmah samo da znaš. Eto, i pojačajte mi. Da smiješ imaš više poruka od šefa. Što pogrešno. Ne, ne, ne znam. Da vidimo da li ste spreman za Dejanu koncert. Kamera, pustite mi. Lej, kiš, imali smo tanč, da. Vi slađa ste igrali, je li tako? Da. Evo sad, sad, ovo su profesionalni pisači. Igrači. I on pleše sa... Ja mogu sa plesačicom. Sa profesionalnom plesačicom. Da. A ovaj momak sa Marom pleše, sa mojom Milankom ljubavi moja, pleše sa njom. Ali ipak sam ga ja nadjačao. Jer jeste. Ali zašto? Čekaj, ti se takmičiš i sa plesačima. Ali on je mlađi, ja sam stariji. On je mlađi, ja sam stariji. Ali ti se boriš i ako treba i u plesu, i u čemu bi... Ne, gde je bila moja pobjeda? Gde sam ga ja nadjačao? Ja sam nju podigo. Dobro. I okrenuo, ja kažem njemu podigo sada ti malo. Jedno pitanje, jeste u tom periodu isto jeli kozi i sir ili to ste danas? Ne, ovo je bez kozijeg sira. Ovo je bez. Šta biste sad? Ne, jelite taj kozijeg sira. Ja mislim da se to bi zemljotres. Morat ćemo da vodimo ljubav negdje na livadinjeku. Da, ali... Ne smemo u kući, to će biti zemljotres. Bene, da li je ovo prošao casting, gospodin Karić, za igranje na tvom koncertu? Sigurno. Sigurno. Pa ne može niko da ne igra kad truba svira, ljudi. Znate šta je to? To je... To imamo mi. I to, verujte mi, nema nikog. To što Srbija ima, to je neviđen kapital. I zato nije slučajno što kod nas i Hrvati, i Bosanci, i svi dolaze kod nas ovdje
ne samo kutu. I svi stane i šajkaču i sve. Ajde, čujemo kako to Dejan radi. A celo svetu, to je već međunarodni. I onako raspoložene. Mili Bože, krila tražim ti odavno. I to su posebni aranžmani na specifičan način. Možda i ko nije voleo trubu i asociralo ga isključivo na guču, kad sluša tebe, to bude nekako drugačije. Barem tada neka pomisli na me. Ono ste stalo za svakoga. Bito da radite ono stalo iskreno iz ljubavi. Da trudite da nađete neki svoj pravac, svoj put i sigurno ćete naći mjesto za sebe. Jeste, ovo su tamo naši krajevi, ili tako? Ovo je Zlatibor, jeste. Prepoznajem, pa kako ne. I kako ljudi reaguju u inostranstvu na tvoje nastupe? Sreo si mnoge ljude istaknute. Jesmo, naša muzika... Potpuno je to druga kultura, drugi ukus, ali oni kad čuju trubu, to je njima nešto egzotično. To jeste drugačije, mislim, svaka zemlja ima trubače, ima trubu, sad da ne pričam i da smo mi jedini, ali ovaj melos, što gospodin Karić kaže, ovakav melos je jedinstven za nas ovde, Srbiju i Balkan, tako da mi smo negde upakovali da je naš melos na neki svetski ritam i svetski gru, i to im jednostavno... A ti si uzeo te nove aranžmane, nešto prilagodio si svetskom načinu prezentacije muzike. To više nije ona truba kakvu mi znamo. Svirao mi i onu truba. Čekaj, svirate i onu i ovu trubu. Ovo je evropska truba, a ono je naška. Sviramo, naravno, i na ovom koncertu će isto biti odvojen jedan deo gde ćemo svirati splet izvornih tradicionalnih pesama naših, od kojih i potičemo, ali svirat ćemo naravno i naše autorske kompozicije i obrade po kojima smo i postali prepoznatljivi. Mi ti želimo zaista puno sreće i uspeha i inače, a posebno 14. to će biti doživljaj kao što je bilo i prethodnih puta u Sava centru gde kažeš nije predviđeno za igranje, ali ja se ne sjećam da je iko sedeo. Tako da smo uživali. Hvala ti što si izdvojio vreme i došao. Ali samo Irina, molim te, Željko je tu. On je iz tih krajeva gde ima dosta magaraca. I ovdje smo poveli temu oko tog magarećeg sira i magarećeg mleka. Bogi kaže da u Londonu to košta 500... funti. Malo pakovanje. Da, u hotelu. Da li se to u tim krajima gde su magarci domaće životinje i najpopularnije, gde se zovu tovari, kako se zovu kod vas? Ja sam čitao da je kod nas 2000 evra kilogram od sira. Ja proizvodi to neko? Pa koliko znam, Zasavica. To je ovde u Srbiji? Jeste, jeste. A što se tiče magaradi u mom kraju, to je bilo glavno prevozno sredstvo. Čekaj, više ste koristili magarce nego automobile, konje? Sigurno. Magarac je bio najbliži čoveku prijatelj. A čak se i razumeju, po mentalitetu je najbliži čoveku ovom našem. Jedino, Mariću, ako najdeš na tvrdoglavo magare, onda je ajme kuku. Jel ima neko da nije tvrdoglavo, teško? Ima neko magare oko evropskih vidika ili je svako tvrdoglavo magare? Nije baš svako, ima i evropskih vidika. Evo, recimo, mi smo gospodina koji u Zastavici ima farmu magaraca i koji proizvodi taj najskuplji sir na svetu zvali. I on je rekao da obilazi evropske prestonice i da će tek ovde u Srbiji biti za jedno mesec dana i onda će doći u ovu emisiju, ali oko njega se otimaju svi najelitniji supermarketi, restorani po Evropi, Londonu, Parizu. Mi ne možemo nikad, Bogi, da shvatimo šta je to brend. Ne znamo šta će da upali na svetskom tržištu. Magareće mleko, magareće sir. Mi ne znamo da je to proizvod za svetsku utakmicu. Ne, sada mladi ljudi naši već prate sve trendove svetske. I evo, vidjeli smo sada primjer ove koje mi imamo ovdje. Gledajte, ovo već sve trpeze sveta će ovo da koriste. Znači, nema zemlje gdje se ovo ne može prodavati. Ti kad si bio kod mene tada, vidio si u Moskvu i u Minsku. Znači, naši prodaju tamo proizvode, izvoze svugdje. Ali, pošto imamo male porodične firme koje nisu tako jako razvijene, najveći broj njih, treba da postoje onda centri koji će da se bave brendiranjem i da mogu da plasiraju te proizvode lakše u drugim zemljama. Evo sad on je pomenuo tu temu da se ovdje uvozi iz nekih drugih država, na primjer možda da bez svih tih ili bez carina, kako ste rekli, bez carina, bez plaćanja. Pa slušajte, trebalo bi ograničiti. Kad treba da se uveze u Srbiju, sve je
domaće, a kad treba da se izveze, onda je to strano. Jer, Bog, evo, recimo, ti si protiv tog uvozničkog lobija bio u Srbiji. Ja sam uvek bio za to da mi budemo izvoznici hrane. Srbija može da hrani, evo, da ne govorimo o Evropi, da hranimo Moskvu, nama je dovoljno. Samo Moskvu. Govorimo o Rusiji i Evropi i tako dalje. Znači, Srbija može i mora da ima hiljade farmi i da imamo preradu mesa, da imamo gotove proizvode. Mi ne smemo da proizvodimo poluproizvode. Ni u čemu. Znači, mi moramo da imamo gotove proizvode. I definitivno ta politika državna mora da obezbedi svakoj mogućnosti i uslove za osnivanje svoje farme, otkupe hladnjače i to. A danas šta imamo? Ljudi proizvedu i tu malinu i paradajz i salatu i sve što hoćete na kraju. Ne znaju šta će ste. Prodaja da krene, onda dolaze nakupci razni, ucenjuju ih. I pošto, zašta su prinuđeni? On je prinuđen da tu šljivu proda svoju za bud zašto. Tako da taj deo nije organizovan. I on se mora organizovati drugačije. Nastavit ćemo razgovor. Dragi gosti, hvala što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Uskoro nam se pridružuju i Lena Kovačević i Zio Valentino. Gospodin Karić ostaje još malo sa nama do 11. Imate vremena? Imam, da. Ja sam planirao do 11. E, odlično. Pošto ja, mi smo se dogovorili, sad ja učim zanat od Marića. Ti si pomoćni voditelj. Ja sam pomoćni voditelj. Dobro. Vidimo se za nekoliko minuta. Najavila sam već. Lena Kovačević i Zio Valentino će nam se pridružiti. Evo, raspričali smo se kao i uvek što diva. Lena Kovačević je nam stigla, dobro jutro, ti želim dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. I Zio Valentino, jeste dobro? Jel mi persiraš? Ne, zajedno sam. A svi smo. Kako ti persiraš? Dobro, živim. Znamo se kad smo bila ovolike, kako da ti persiraš? Bila si u Londonu i divno je bilo. Hajde ti da nam preneseš utiske. Uglavnom smo imali priliku da pročitamo malo u medijima, malo volimo ovako da čujemo utiske iz prve ruke. Pa stvarno, evo prvo, hvala naravno na pozivu. Bilo je fantastično. U stvari, ja sam išla kao jedini predstavnik odavde iz regiona na dodelu britanskih muzičkih nagrada, odnosno Brits čuveni, koji je u stvari druga manifestacija po veličini muzička u svetu, pored Gremija. I ono što je bilo posebno lepo jeste da sam išla kao brand ambasador, kao gost samih dodela, što je ovako bila, kako da kažem, jedna specijalna prilika da iznutra vidim organizaciju, ne samo kao slušalac, to je potpuno nešto drugo. E, kako izgleda ta iznutra? Pa, to je prosto neverovatno. Mislim, svi ljudi, naravno, koji znaju šta je London i uopšte gde je Britanija, Velika Britanija u odnosu na svet, znaju da je to vekovima ispred svega. To je moje lično mišljenje, ne samo produkcijski, nego i organizaciono. Kako da kažem, uopšte, sama te večeri je bilo toliko mnogo velikih svetskih zvezda, ali oni to učine tako jednostavnim. Pa recimo, Bruno Mars je bio, Robbie Williams je zapravo obeležio ovogodišnju dodelu, što je, čini mi se, skroz opravdano. On je ipak Britanac koji, kako da kažem, već 15-20 godina ima veliku karijeru, tako da je nekako sve bilo u znaku njega. Fenomenalan je bio Ed Sheeran. Uvijek se naježim, evo sad i kad mislim o tome, on je izašao sa nekom pesmom koja je tako, recimo, pa polu, mi bi je nazvali polu spora. Međutim, kako se pojavio kroz 20 sekundi je cijela ta O2 arena skočila na noge u odnosu na sve druge pevače koji su izašli sa brzim pesmama, gde smo kao ostali super, ali ovaj kako se pojavi, to je prosto... E, to ono što nosiš u sebi. Pa jeste, da, čini mi se da je on nekako najveća zvezda trenutno na svetu što se tiče tih nekih mladih, novih muzičara. I bilo je naravno fantastično videti neke nove, mlade ljude koje mi ovde u Srbiji možda ni ne znamo dovoljno. Neki bendovi koji su potpuno fenomenalni, jer u suštini rade nešto što su radili U2, to je ipak neki nastavak te priče. Adele je naravno se zahvalila na nagradi, pozdravila, bila je na odsustvu, Drake je dobio nagradu, fenomenalno je bilo skroz. To je nešto što ćeš sigurno pamtiti. Ma da. Meni kao muzičaru naravno je to posebno interesantno. Zio, koliko je tebi posebno važna ta interakcija sa publikom, hiljade koncerata i za tebe i tvog benda? Ja sad slušam priču od gospođe iz Londona, ja sam u Londonu radio u fabrici kad sam pobjeg od kuće. Kad je to bilo? Ne smijem ti reći, 18 godina rekao sam roditeljima, odoh ja, kažu, hoćeš na more, ima, hoćeš Makarska, sve, rekao, London, kakav London, ne može i tako dalje. I ja u dosluhu s babom, ona mi da nešto malo love, malo iz jastuka izvučem tajno
od roditelja i London. Dole sam, tamo sam došao i radio u fabrici godinu dana. Ti si drugačije doživio London, tako, ne baš kao Lena. Tako, onako, ali to je bilo doba panka, doba totalno onako jednog ludila. I onda pa je u kakvoj tu... fabrici si radio? U Croydonu mjestu, to je Beckenham, južni London. To je bila jedna fabrika za paljine, za proizvodnje nekih traka. Prvi dan sam došao, odmah su me zaposlili kao da palim smećem. To je bilo još leto, mislim, možeš vjerovat. Pa sam onda bio najbolji radnik, pa smo onda prekomendovali da šišam travu. Tu sam se pokazao sjajno, e onda su rekli sad možeš nosat stolce, sve. Onda poslije jedno mjesec dana, ali sam pomakao, Englezi su prilično loši radnici, to sam vidio onda, ja nisam neki veliki, ali oni su... A kakvi su oni kad si ti doma? Ako nisi... Ne samo to, kako smo mi kad pođemo, znaš, kad upriješ, jer kod njih su norme onako razučene, onda bi ja završio posao i sjeo, a onda bi se oni bili ljuti na mene zato što sam pomakao norme, kao kad taj najmlađi može toliko na brzaka. A osjećam se, bio jedan veliki WC, on su igrao neki čudni... Razbim je sistem odmah, liči na Balkanca. Ma svi su, ma Balkanci su dobri radnici, to znamo vani, ja sam vani. Ali kad odu u inostranstvo. Tako je. Pa svako je sklon tome da se i Njemac može lako da se pokvari ako ima prostora. Mislim, ali čekaj, prirodi... došli smo ovdje, pričamo o tvom novom spotu, a tebi potpuno misli pa vezane na ovo. Ne, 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 ne. Koliko je trajao? I treba, divno. Dobro. I onda sam onaj, sjećam se, bio je neki Tili, gospodin Tili, on je bio personalni direktor. I on je ovaj, on je, on, o, evo, to su slike, ali to, nisu iz Londona. Da, to je spot. Novi, tvoj za pesmu Lisice. Ovo nije s moje noge, ovo su odmah te noge. Ovo je ispaljenje noga, to su već dva sveta. Pa ovo nije snimano u Londonu tada, ne? Ovo je nedavno. Ovo je snimano u Beogradu, da, neki dan. Ovo sam ja ovaj s frizurom. A ličiš? Ličiš. Koga, na nju ili na sebi? Kako se završila ta londonska tvoja saga? Čim završi pjesma? Pa nema, ovo sam pravio dva mjeseca s njima. Ovako ti iza, nek prati ta priča iz Londona, pesma. Neka bude muzika tvoja, a ti priča. Pa evo čim. Evo, gospodin Bogoljub je muzičar. On danas pali dušu i srca. Znači, on je nastavio samo u... Otkrio je u sebi nešto novo. I to je najvažnije. To je najveće bogatstvo. Ne, vi muzičari se razumete, evo, druge strane, sve muzičari, i Bogi, i Elena, i Dio. Nije dovoljno se ne spati. Majka, no, razumeju, ona je provela večeri sa mnom pevajući. Toliko toga, naučila od najboljih. Ti naučila Irinu da peva? Da, ona odlično peva, ona odlično peva. Ne, ne peva. Ajde, evo sad. Trudila se Lena godinama. Ja mislim da bi trebalo bi da peva smisno. Da vidiš kako je drugima. Pa da, ajde da zapevaš nešto. Kad vas iznenadi jedno jutro za Uskrs, znaš kao za Uskrs. Ne, za neki praznik ćeš pevati, jel' tako? Za praznik. Ali Leno, i ti si za praznik i to 8. marta obradovala svoju publiku jednom novom pesmom. Aha, tako je, pa u suštini za Dan zaljubljenih. Izašla ranije, sad spremamo spot, tako da ćemo se družiti, ja ću da vam se javim. Da pogledate, pa u suštini mnogo je lepo zato što se stvara jedan novi projekat. Magic Records je nova kuća izdavačka u Srbiji koja ima zapravo želju, tendenciju da nešto što se dešava u svetu, neki zvuk donese u Srbiju. Tako da je meni to interesantno, pošto je u pitanju moja pesma koju sam pisala, tekst pisala Aleksandra Milutinović, Darko Dimitrov je radio produkciju i to je nešto što sigurna sam da će vam se dopasti zato što liči na nešto što se dešava u svetu, ima, kako da kažem, i tu vrstu produkcije i kvaliteta i svega, a opet je na srpskom. I meni se to dopada jer u suštini mladi ljudi danas poznaju mnogo strane muzike i to je, čini mi se, onako jedna drastična promjena odnosno na pre 10 godina. Ne mislim da smo se onako prilično otvorili ka svetu. Ipak ovo što ti radiš, to se ukopa u trendove koji su sada moderni u svetu. A većina ovih turbo pesama i velikih zvezda, to oni pevaju nešto što nema nigde u svetu. I ovo ne liči ni na koga. Kako ne liči, to sve odiješ od Turske, kako pođeš, sve ćeš. Mislim na zapadu. Sve isto. Ali tebe zio posebno nerviraju, čitala sam neku tvoju izjavu gde kažeš MC-evi, DJ-evi i ostale štetočine. Čovječe, pa to je, izvini, ali to moram reći tako. To su, mislim, to su ljudi koji su ne muzički, ne psmi, nema veze. Nek bilo koji instrument izaberu, nek bilo šta odsviraju, poklonit će se, duboki naklon. MC, to su najgore forme koje sam upoznao, to je vrlo popularno danas. To su neki koji se popnu na binu, gledao sam je na nekim dijaspora nastupima,
puste Milata Kitića i vidit ću gore ruke. To je MC. Čekaj, oni... Pa ti vidi. Čekaj, Mile Kitić peva, a oni dižu ruke. Ne, kaže, peva sa ploče. To se kod nas zove u Sarajevu pijani DJ kad dođe tamo, znaš, u neko doba. Oda diže ruke. Diže ruke, hajmo svi i neke prostakluke. Ajde, neću se spomenuti. Čekaj, takav je bio i taj legendarni Želimir Altarac Čičak. Sad sam ga htio spomenuti, ali to mi je drug. Koji je stvorio sarajevsku... Jeste. Rock scenu i on mi se hvalio da je on autor svih pesama Bijelog dugmeta. Ja kažem, pa kako... Ne, on je napisao za indekse onaj, Plima, to je njegov tekst. Pa je veliki tekst. Ali on je on neko kaže, ja sam imao tad ove kasete magnetofonske, sve pesme, i kaže, Bregović, pošto je bio ono stipsa, nije htio to da kupuje, i kaže, ja mu dam one kasete, stare ploče, levo, desno, i on kaže, to je novi album Bijelog dugmeta. Znači, ono što mu ja dam, kaže on to samo... Ti si mnogo volio Bijelog dugmeta? Ba, cijenio, strašno. Gorana kao autora i aranžera, mislim, to je vrh sveta. A grupa Valentino je trebao bude novo Bijelo dugme, ali vas je nešto rat pretekao. Ma, dobro, ja sam previše emotivan, to ti, znaš, ono, poremeti, pa i Gorana bi, onaj, da ne bi filmske muzike isto poremetilo to u tom njegovom putu, to je tako. Ali godinama zaista ste na sceni i opstajete, to je negde najviše volim da vidim neki bend koji je, znamo kad smo bili mali, da kažem. A dobro, obnavljam stalno svirače, uzmamo je mlađe, znaš, koji da malo osvežije sliku, da djevojčice vide malo. A koliko si ti sam sebe osvežio tim svojim porodičnim životom? Pa to je druga nova emocija, znači sama tu emocija koja specijalno kad se komator dobiješ sina. Moj sin ima 6,5 godina, Gordan se zove i on se ljuti ako ga ne pozdravim u emisiji. Štrajkuje glavu, to sam već rekao. Svi ga pozdravimo, Gordan. Sad je gotovo, sad je već zaljubljen. I onaj, jednostavno je to emocija koja, znaš, kad ga dobiješ onako u zrelim godinama, lakše je čuvat Ibrahimovića nego dijete. Znaš kako je to, ako leti guma negdje po kući, trči, znaš. To je specifično. Nije ovog Ibrahimovića i ove Mesija, Neymara, ti staviš mu flaster i čuvaš ga, dete, ne možeš da mu staviš flaster. Ide, znači, ni jedan bek, ni jedan half, ne možeš da ga sačuva, to je tako. Kad smo svirali u Švedskoj, moram reći neka anegdota, tako nam rekuše menadžeri, puno puta smo svirali. Između ostalih, u Malme, Göteborg, tim mjestima, iznajmiš ove... iznajme se Švedi, naravno kao policija koja čuva mir, ali oni su onako više šminkeri, a naši bi došli da to realno čuvaju. Između ostalih je dolazio ekipa Zlatanova. On je kao dijete isto dolazio. Ne, on je Bosanac koji je on rođen u Švedskoj. Da, on je rođen gore i on je to jedna geto ekipa koja je u stvari teško živjela jako i koja je otac moj taksista i on je stvarno napravio najveći put od minus. A čekaj, on je negdje iz okoline Bijeljine. Tako je nešto, da. Otac je tu, majka je negdje iz Hrvatske i tako. Tako da je onaj, ta ekipa nas je čuvala onako ti klinaca. Ja se ne sjećam. Hajde sad ovako, za kraj da daš savete građanima Srbije kako da postanu milioneri. Ti si više puta... Što samo građanima, ajde i nama koji smo ovde iz prve ruke, prepovezani ti savete. Evo i nama, evo recimo ti znaš mene toliko, nikad me nisi naučio da budem milioner. Sve si me učio, ali to nikako. Kako da vam moja pjesma Lisice napravi milion? Mene je Lena naučila da pevam, a vi niste, Marića da postane milioner. Kako da naučim? Evo i Milan Panić me učio, ali nikako mi se ne prima to. Ne, nešto neće. Ja umem da trošim, a teško zarađujem. Tu je pravo. Šta je dobro? Ja to najozbiljnije danas kad sam vidio Jelenu, pominjem je 5 puta, devojčica 27 godina, ima 120 koza. A završila arhitekturu. Završila arhitekturu plus. I bavi se fabričkim poslovima i proizvodi sir kozi. A nikad ne znamo gde su pare zapravo. A ti si uvek znao gde su pare. Znao sam uvek, evo za prosto čovjek to ima u sebi. Ja... Kao što vi nemate. Ja sam uspeo 2 puta, ti si video. Ovdje mi je sve oduzeto. Kompletno smo stvarali porodično 40 godina i mi smo sve to ponovili i uveličali... U nekoj stranoj zemlji, sa nekim stranim ljudima. Evo, juče smo dobili posao 2 milijarde, ne 2 milijarde, 2 miliona kvadrata da granimo presek Kazahstana. Nazarbajev je potpisao juče saglasnost da ukaz 2 miliona kvadratnih metara, to je čitav grad. To mi je odmah 6 milijardi. Znači, pomenuo sam pre što Rusija radi 100
miliona kvadratnih metara ruši stare zgrade i pravi nove, obnavlja sve to. Znači, za Srbiju ogromna šansa. I ovo što ja pričam, te farme, onda proizvodnja te bogoljubove salate, da je tako ja nazovem, po čemu sam postao prepoznatiji kod ovih marketičkih agencija i tako dalje, mi možemo da budemo milioneri. I bit ćemo milioneri sigurno. Ali za sve to treba jedna organizovana državna politika sa planom, ja kažem, od 20 godina, da tačno znamo da podelimo to na 4 petoletke, ko što radi to i Amerika, i Rusija, i ceo svet, i Kina, i da tačno znamo ko će šta da radi, u čemu ćemo se razvijati. A ovi ambasadori naši, oni su najbolji brend naš, da nas predstave svetu i ostali da šire tu kulturu, to prijateljstvo i sve ostalo koje je neophodno među narodima. Ne, ali vi, taj deo kulture koji mi, nažalost, uvek financijski zapostavljamo i najjače imena naša, naši stvaraoci, veličanstveni, pomenuli ste i Gorana i hiljade Gorana. Ne možemo da izdvajamo te ljudi uopšte koji su kreativni, kojima je Bog dao dara i za pesmu, i za muziku, i za komponovanje i sve to, nekako glumu. Sve to stoji u nekom drugom redu, trećem. Nikada nema dovoljno sredstava da se to podigne. A u stvari to su fundamenti, to su temelji naši. Koliko više uložimo u kulturu i koliko više se organizujemo tu, imat ćemo ovamo s druge strane još lakši i bolji život i uspešniji napredak. A koliko si ti puta, Bog, i uspevao i padao? I naša fondacija, izvinjam se. Ti si pomogao tolike ljude, najveći i naši umetnici i naučnici su dobili nagrade BK fondacije. Svi, mi, fondacija naša i postoji zato. Mi smo maksimalno ulagali. I ostali smo prvi privatni univerzitet i fakultet i ovdje i u Sovjetskom savezu. Tako da cilj je ulaganje u nauku i u kulturu, obrazovanje, znači nešto što je najvažnije. Jer danas, hvala Bogu, sve to na neki način, evo ovo je Tesla grad, ovo treba da se gradi u Srbiji. Znači, ovaj projekat treba da se gradi u Srbiji. Čekaj, ovo će na teritoriji Makiša. Ovo treba da se gradi, razgovaramo već evo godinu dana sa gradom, ovo treba da se gradi tamo u Makiš, tamo ima lepa negde oko... To prema Adi Ciganu i tako. Je li izlazi na jezero? Da, 200 hektara zemlje. Znači, za ovo nam treba nekih 100 hektara. Da to bude grad, ali kako je ovo zamišljeno? Da ovde žive, da te mlade ljudi naši, da ne odlaze iz Srbije, da ostanu ovde, im obezbedimo besplatne stanove. Znači, svi ti kreativni momci koji postižu rezultate fantastične u svetu, matematičari, inženjeri, mi to sve moramo da imamo to i moramo da im obezbedimo besplatno sve da imaju, da mogu da stvaraju kod nas. Znači, na takav način možemo da sačuvamo taj kapital, te naše mozgove koje odlaze u svet. Jer kao što vidite, ja sam čitao juče negde u Kuriru, ja mislim da je 8 ili 10 hiljada se odselilo ljudi samo iz Leskovačkog regiona za 3 godine. To je strašno. Da ste ga vidio. A voljela bih kažem, pričali smo malo pre o devojci koja se zaista izborila i napravila je nešto, ali s druge strane i ti si se, Leno, izborila. Ja, kad si počinjala, ti si džez pevačica, školovala si se u inostranstvu, zaista onako nisam, verovala sam u tebe, želela sam da uspeš, ali nisam bila sigurna 100%, to negde ovde može da prođe. Ti si zaista našla svoj pravac i opet mogu da kažem, izborila si se, kao što i ta devojka arhitekta izborila se za svoje mesto pod suncem. Nije ti bilo lako ni malo? Pa, u suštini, kad sam krenula da radim, sve je bilo u nekoj negaciji. Za to nema publike, nema sale, nema sredstava, nema izdavačkih kuća, nema ko to sluša. Da, sve je bilo u nekoj negaciji. Čim je u toj negaciji, meni je interesantno. Isto nam je rekla Jelena koja je arhitekta. Da, i danas bih isto uzela da mi date bilo šta. Bilo šta da mi date ovu šolju, da mi kažete ona nikad ne može da postane. Znači, ja bih nju uzela da ti popušem da može. Tako da, da, to je prosto neka strast. Zašto ja ne bi pevala sa toliko škole? Ko ceca, ko seka, ko... Jelomir me uvek pitao za iste osobe. Ne, ali ona može sve. Ali da li te druge mogu ovo što ona može? To je umetnost, to je nešto drugo. Tako da ovo je mnogo teže, mnogo kompleksnije. Mene je uvek zanimalo kako od nečeg što nije komercijalno možeš da napraviš nešto komercijalno. I sad me živo interesuje, pošto počinem se bavim nečim komercijalnim, da li ću ja uspjeti da ga napravim nekomercijalnim? Da upropastiš. Ja sam ubeđivao moju ćerku Danicu. Kažem, čekaj, ako hoćeš da pevaš,
A onda uzmi, pevaj ovo što pevaju ovi svi i nema problema, odmah ćeš tri koncerta, pet, sve će to da ide odlično. Ali to ne ide. A ona kaže, ja hoću jazz, ti ne razumeš to, to je moja duša, ja neću ovo, ja mogu i to da pevam. Ali ja to volim, to sam ja. Kažem, okej, dušo, pevaj onda to. Samo nećeš imati publiku, rekao, to je mali broj publike. U suštini, šta se dešava? A što se tiče para, uvek ćeš biti siromašna. A čekaj, tebi isto kao Bogoljub, tvoj otac Duško Kovačić govorio... To nemoj, nemoj. Čekaj, ja ti isto ovako kao Bogoljub svoj će? Pa evo ovako, prvo, zašto sam verovatno se i ja osmelila da se bavim nečim što nije komercijalno, da od toga pravim posao. Realno ja od toga danas pravim posao. I sarađivala sam sa velikim svetskim brendovima, i putovala i radila fenomenalne festivale, svirali smo kad isvira Randy Crawford, mislim, u svetu. To je neverovatno, zahvaljujući tom stilu. Mene je u suštini taj stil u Srbiji vrlo zaštitio od svakojakih stvari, zato što gotovo se tretira uvek kao klasična muzika. Gotovo je identično kao da svirate čelo ili bilo koji drugi instrument, toliko je on na neki način ekskluzivan. To je kao da volite specifičnu vrstu vina, jednu čokoladu, razumete? To je strast. I onda sretnete u stvari ljude koji dele tu strast. A takvih ljudi naravno ima. Jer kad se slušate Dejano Kralj, onda je pun Sava centar. Znači, publike definitivno ima. To je ono što kaže Jova Maljoković. Ja bi rađe svirao pred 300-400 ljudi u teatru ono što volim, nego pred tri ono što ne volim. E, o tome se radi. To je prosto strast koju pratiš u životu. Ja sam imala sreće da od toga na kraju krajeva, neću reći živim, ali da je postao i profesija. Zio, kako je to bilo u tvom slučaju? Jesi se tražio ili ste negde negovali taj pravac i znali ste šta publika? Kod nas je bilo jednostavno. Nismo mi bili garažni bend u startu. Gimnazijski se to profilisalo. Ja sam još od detinjstva počeo, završio sam muzičke škole, ali sam na plaži najbolje naučio svirati. Tu smo bili prvi koncerti onako za djevojčice s naočalama. Krivo je more i tako taj repertoar. Pa nije baš tako, još starije neke, znaš, tu su bili Indeksi ili ne znam već ono što je bilo tad. I onaj Shadows i tako, Beatles. I tako sam počeo, ali mislim, muzika koju radim, pošto sam ja autor tih naših pesama, svi, ona je okosnica cijele te priče i tu u stvari ja otvorim ono što proživim, izvučem nešto iz neke ladice iz glave, neke sekvence koje sam propatio, proživio i napravim veselu ili tužnu pjesmu. I sada ako imaš neku veselu pesmu, mi smo danas pravili neki casting, bio je Dejan Petrović tu, sad Lena, ti Zio, da vidite kako igra gospodin Karić. Pa da li to može... To je moj spot za moju pesmu. E, da li taj deo može u vaš neki spot da se ubaci? Hajde da pogledamo sada. Gangnam Style. Da, vraćam se mladosti. Jel možemo, ali spremno? Da pogledamo, biće. 3, 2... Ovo je sad uvijem utak. Lađaj, ne znaš šta je ti spremno. Pa slušaj, znaš kako, ne daj mi nuski, ne daj stvarno biti. Opa! Zdravo, Boje. Tamo partner Marije treba isto da postupio koji ja sa njom. Ali mi... Koji ste ovaj? Da, ima tremu. Ja sam ga pitao, bilo mu je neprijatno. Da li ovakav jedan deo može u spotu da se nađe, Zio? Da li ovakav jedan segment može u tvom spotu? Da gospodin Kač igra. Da, može. Ja bio počastovan, mislim. Zio, pravimo spot. Završena je saradnja. Početak. Dragi gosti, mnogo vam hvala na gostovanju ovog jutra. Leno, zaista ti želim puno uspeha i u buduće. Vidimo se brzo. Hvala ti. Eto, da se ne pozdravljamo ništa specijalno, vidimo se. Ovde su vrata, otvorena, dođi kad god si u prolaz. Zio, sem što tebe pozdravljam, poseban pozdrav za svog sina Gordona još jednom. Eto, i vama, gospodine Kariću, hvala što ste bili i što ste podijelili neke korisne informacije našim gledocima. Ohrabili smo mali biznis, porodični. Pa nego još šta, to je najvažnije. Porodični biznis u svim oblastima, to je najvažnije. To je budućnost. Rekli ste gospodinu Mariću kako da postane milioner. Nije rekao, nije rekao. Rekao sam ti kako da ne. Ne slušate? Pa evo, nisi puzao primjer od Jelene, brate.
tamo neće onda se bavi kozama. Ma ne. Maris bih teo nešto. Samo za kraj, evo sledeći put ću vam doneti sladoled. Ide lepo vreme kad smo kod malog porodičnog biznisa da smo mi otvorili jednu poslastičarnicu. Bravo, bravo. Na Senjaku, da, na Senjaku. Pa ja sam videla da je nešto na Instagramu. Da, italijanski, da, vrlo rado. Vrhunski italijanski sladoled. Ne, bravo, čestitam. Imamo pršu do pira sladoleda. Bravo, bravo, ovo je. Jedna dugogodišnja strast se ostvarila, tako da. Ti voliš sladoled? Vidiš kad neko ima energiju. Da, kod tebe u poslu pjesma Lisce 2. Sljedeći put da ću vam nešto doneti. Sladole, ne? Može, ako još vas pitaš da li može. Imam torti kolač, ali vi ja mislim odlazim. Ne, sladole, sladole, sad dolaze. Ja mogu torti kolač. Sve može. Hvala najljepše na gostovanju.